Napolju je sve hladnije, pa je sve lepše popodne provoditi u toplom. Naravno, uz naš popodnevni program. Dobar dan, ja sam Ivonja Fali-Velović, a vi gledate Mi danas. Mi danas u pet rečenica. Vatra progutala pekaru od 800 kvadrata u Grockoj. Izgoreo kineski tržni centar u Obrenovcu. Samo su neki od naslova prethodnih dana. Šta treba raditi u slučaju požara i da li je protivpožarna zaštita samo formalnost koju retko ko poštuje? Požari, poplave, život, greška na radu. Šta sve možemo da osiguramo? Kada do požara dođe, povrede su izvesne. Kako pravovremeno reagovati i možda spasiti život? Bivšoj partnerki naneo više ubodnih rana nožem u dečijem dispanzeru. Kako prepoznati nasilnike i sprečiti tragediju? Kako da za doček izgledate kao da ste sa naslovnice? Šta su najnoviji trendovi i kako je to raditi na hollywoodskom setu? Otkriće nam Ena Jović, make-up artist. I za kraj, naša Danica je obradovala jednog Zorana, koji obožava modu i pozorište, ali zbog teškog života dugo nije uživao u onome što voli. Reprezentativci zapravo kandidata u vaterpolu na bazenu 25. maj Milan Gale Muškatirović nisu počeli na najbolji mogući način. Hladna voda u bazenu naterala je selektora Dejana Savića da prekine trening i da večernji zakaže u nadi da će se održati u zatvorenom bazenu gde je temperatura vode bolja. Uprkos odavno poznatom planu aktivnosti, uslovi za normalan početak priprema nisu ispunjeni. Zbog hladne vode održavanja treninga je bilo teško moguće. Ne želim da se iko razboli, zbog toga zato sam i doneo odluku da se prvi skup u punom obimu ne održi, rekao je selektor Dejan Savić. Iako je Savez, kako kažu, na vreme obezbedio potrebne energente, upravi objekta su ih iskoristili pre vremena i zbog toga već nekoliko dana bazen kuburi sa hladnom vodom. Pripreme će biti završene danas, ali ostaje gorak ukus lošeg početka novog olimpijskog ciklusa. Ako se može reći da postoji sezona požara, onda bi to svakako bila ova, zimska. Sezona grejanja poznata je po čestim požarima, pa je potrebno da budemo dodatno pažljivi. U požaru u Grockoj izgorela je pekara. Vatra je buknula u jednom od pogona gde se nalazi plin, a zatim se proširila na celu zgradu od 800 kvadrata. Na sreću niko nije ni povređen, niti je izgubio život u ovom požaru, ali materijalna šteta koja je naneta pekari je ogromna. 30 vatrogasaca je celu noć gasilo požar, a uzrok će se znati nakon uviđaja. Također nas je prošle nedelje šokirao požar u Obrenovcu, kada je izgorela kineska robna kuća. Sumnja se da je ovaj požar izazvala novogodišnja rasveta, a vatra je zahvatila i veliku količinu petardi i ostalih pirotehničkih sredstava, pa je Obrenovcem u četvrtak odjekivala serija detonacija. Požar je gasilo 55 vatrogasaca, koji su posle desetak sati borbe sa vatrenom stihijom uspeli da ga ugase. Kineski tržni centar je do temelja uništen u stravičnom požaru, dok su okolne zgrade i kuće morale da budu evakuisane, jer je postojao rizik od širanja vatrene stihije. I pored čestih apela, požari se često dešavaju u našoj zemlji, a savjeti za sprečavanje su jednostavni. Nikada ne ostavljati uključen šporet bez nadzora. Redovno proveravajte elektroinstalacije, grejna tela i sisteme. Upaljače i šibice držati što dalje od dece. Grejalice sa otvorenim plamenom nemojte da držite u prostorijama koje imaju slabu ventilaciju. Zapravo, koliko smo puta ovo čuli. Dok kuvate, uvek budite uz šporet. Kada ne peglate, isključite peglu. Nemojte da pušite u krevetu. Ne ostavljajte sveću bez nadzora. Električne instalacije uvek treba da zapravo instalira kvalifikovani tehničar. Zvuči lako, ali velika većina nas u nekom trenutku suoči se sa požarom. Većina uspe da brzo ugasi vatru, ali nekada požari dolaze sa velikim posledicama. Sa nama danas Ivanka Plavšić iz Dobrovoljnog vatrogasnog društva, Nataša Novičić, Zubac iz Dunav osiguranja i Perica Glavinić, diplomirani inženjer zaštite od požara. I vas, dragi gledalci, pitamo za vaše mišljenje, da li znate uopšte šta treba činiti u slučaju požara. Dobar dan, hvala vam što ste tu i hvala vam što ćete ovo popodne provesti i na K1 i u emisiji Mi danas, sve zajedno sa našim gledalcima. I evo, tako smo i počeli, zapravo da je hladno i da zimska sezona izaziva, stičem utisak, povećan broj požara.
požara. I evo, imali smo, ja sam skrenula pažnju damama na ovo jedno to pravilo, a to je da na prvo pitanje odgovaramo u pet rečenica. Evo sada i vama to kažem i mislim da ćemo uspeti u tome. Evo za Ivanku, imali smo veliki požar u kineskom tržnom centru u Obrenovcu, a onda pekara u Grodskoj od 800 kvadrata i šta su najčešći uzroci ovakvih požara? Najčešće zapravo čujemo da su to instalacije, da li je to i u ova dva slučaja ista situacija? Pa tako je, uglavnom, najčešći uzroci požara su nehatne pažnje, nepoznavanje zakonitosti sagorevanja, zatim neispravne elektroinstalacije, dečija igra je često uzrok požara, samoupale, diverzije, sabotaže, zatim tehničko-tehnološki udesi, saobraćajni udesi i ostalo. Bravo, evo vidite to, znači vi ste u tri odgovorili odmah na prvo pitanje. Nataša, ono što vas hoću da pitam, da li ljudi zapravo koliko često se osiguravaju upravo na temu požara? Pa u novije vreme, a posebno sa rastom životnog standarda, sve više, kada rešavaju stambena pitanja, onda i te kako misle o osiguranju, sa svakom vešću u medijima o tome da je negde izbio veliki požar, nakon toga imamo povećano interesovanje. Tako da da. Kako ste brze, egzaktne, tačne, odlično. I evo za gospodina Glavinića je, šta zapravo možemo da uradimo da bismo predupredili ovu situaciju, odnosno da do požara ne dođe, ako je to ikako moguće? Pa, dobar dan još jednom. Naravno da je moguće da do požara ne dođe, inače bi svaki dan imali sliku koju vidimo. Možda rogobatno zvuči poštovati mere. Često se opustimo, mislimo da se to dešava tamo nekom drugom. Obično smo neodgovorni i nemarni. Kada dobijemo nalog inspekcije, malo se ljutimo, pa nekako sprovedemo. Kada dođu stručnjaci pa nas posavetuju, smatramo da je to iluzorno, ali moramo se držati toga. Završite rečenicu do kraja, bili ste tu blizu za pet, to je taj biper koji inače označava. E, sad, relaksirano, nastavljamo relaksirano u smislu da pričamo normalno, bez ograničenja, a sad, koliko je bilo relaksirano ovim ljudima i u okruženju, verovatno ne. Tako da, evo, ono što hoću da vas pitam, i kada su ova dva objekta i nekako nam se čini dinamično, skoro da svake nedelje, evo, prošle nedelje smo također razgovarali na ovu temu, ali na temu eksplozija koje su se dogodile, pa upravo ste vi spomenuli, a i stručnjaci tada rekli da postoji otvorena vrlo mogućnost i za diverziju, ali mi nećemo sada o tome, nego želimo određene stvari da predupredimo koje su u našoj moći kao vlasnika nepokretnosti ili naravno ljudi ukoliko su zaposleni u jednom tržnom centru. Šta onda tu treba činiti i koliko dinamično bi inspekcija ili službe koje su zadužene za proveru konkretno instalacija, hajde o tome da govorimo, trebale da budu na terenu i da li mi imamo taj kapacitet broja ljudi kada govorimo o svim objektima na teritoriji Beograd, profesionalac? Znate kako, u svakom slučaju da li imamo dovoljan broj ljudi, to je malo diskutabilno pitanje, ali ako bismo svi sproveli zakonom, predviđene zakonom, pravilnicima i uredbama, ako bismo sproveli određene preventivne mere, svakako da do toga ne bi uopšte ni došlo. Znači, treba sprovesti sve preventivne mere koje zakon, pravilnici i uredbe nalažu i naravno u svakom slučaju bilo bi mnogo manje požara. Mi zapravo bi trebalo, naravno da možete da se uključite, ali nekako da insistiramo, uslovno rečeno, iako smo vlasnik svog privatnog objekta, i da pozovemo profesionalce, pogotovo sad u ovoj ekspanziji gradnje, da pozovemo profesionalce da izađu na teren i da provere da li je sve kao što piše u ugovoru. Često upravo kada govorimo o instalacijama, o kvalitetu samih instalacija, a naravno tu imamo sad i ona zapuštena, dotrajala stanja koja takođe vrlo često u stambenim objektima dovode do požara. Pa znate kako, inspekcija nije tu da podseti nas šta treba da uradimo da bi sačuvali svoju imovinu. Znači, investitor koji čeka inspekciju je po meni neodgovoran investitor, vlasnik, korisnik objekta. Malo li ih je? Pa menja se slika. Dobro. Menja se slika obzirom da je pokrenuta jedna izvesna privredna aktivnost,
u kojoj su svi ili polako pronalaze neko svoje mesto, shvataju da ako to mesto izgube, taj voz odlazi i jednostavno vlasnici, naročito tih malih srednjih preduzeća, proizvodnji, pokušavaju da dovedu svoje stanje zaštite od požara na neki nivo kako bi izbjegli eventualnu problematiku u poslovanju. Koliko su sad sposobni, koliko su kadrovski, da kažemo... Obučeni? Pa ne ni samo obučeni, nego problem je malo sa kadrovima u zaštiti od požara, bez obzira na sticanje nekih zvanja, diploma i svega ostalog. Fali tu iskustva kod nekih kolega. Fali tu malo uticaja, ne samo inspekcijskih organa. Mislim da jednostavno društvena zajednica zaštite od požara uopšte, pa i mediji, to malo guraju zapećak. Kad se nešto zapali, ne daj Bože, kad neko nastrada, onda je to zanimljivo. Dan, dva, tri, peti dan to svi zaborave. I to je možda problematika koju treba rešavati i na nekim drugim nivoima. Znate, svest nam je, što se tiče tehničke kulture, uopšte prilično niska, a što se tiče zaštite od požara, mogu reći da je na veoma niskim granama. I mi tu ne možemo očekivati pomoć ni inspekcije, ni stručnjaka, ni države, već moramo sami da pokušamo nešto da promenimo. Opet kažem, mediji su ti koji treba malo ljudima češće da pričaju šta su to uzročnici, na šta obratiti pažnju. Imate dosta odgovornih ljudi koji će svoje elektroinstalacije da provere ako im neko kaže šta tu treba da uradi ili kome da se obrate ili kako nastaje ta problematika konkretno kod elektroinstalacija kada nastane požar. Da, mi imamo sada upravnike zgrada. Pretpostavljam da na tim nekadašnjim kućnim savjetima, sad skupovima, kako god, da jedno od insistiranja, zapravo i tema, bi upravo trebala da bude ta bezbednost života u jednom stambenom objektu. Ali šta se dešava, ono što hoću da vas pitam, pa evo pitanje za svo troje, upravo sa objektima druge namene, poput tržnih centara, evo ovo je sad drugi kineski tržni centar koji se zapalio. Šta se dogodilo? Pa očito, jasno da nisu bile sprovedene preventivne mere, da nije ispoštovano sve ono što je treba objekat imati. Ja lično smatram da veliki tržni centri zaista imaju glavne projekte, elaborate, upotrebne dozvole i sve ostalo. Ali vidjeli ste bar u tržnim centrima i ovim kineskim, to je tako sprovedene one kanalice za struju, tu nije nikad ni ispitana elektroinstalacija i ostalo. Naša protivpožarna kultura je zaista niska i ja lično smatram da tačno je da postoje te kaznene mere za neispunjavanje svih tih uslova i ne da je Bože kad dođe do tih nemilih situacija, materijalna šteta će se nekako i podneti, hvala Bogu, samo da ne bude ljudskih žrtava. Naš nivo protivpožarne kulture je još uvek na tom nekom niskom nivou i sve dok naš čovjek ne bude shvatio da to mora da ispuni, da je to u tom smislu da sačuva svoj život, život svoje porodice i ostalo, tek onda će imati svoj smisao. Sve dok postoje te kaznene odredbe, ako mi treba da 90% tih privatnih preduzeća ispunjavaju te norme i ta pravila i zakonitosti upravo sprovode zato što se plaše tih kaznenih odredbi, a ne zato da bi zaštitili svoj život, život najbližih i ostalo. Šta vi kažete na temu te protivpožarne kulture? Šta ona zapravo podrazumeva? Vi ste pokrenuli odlično pitanje vezano za stambene zgrade i upravnike zgrada. To je jedan veliki iskorak, obzirom da stambene zgrade nisu u nadležnosti inspekcije zaštite od požara, što je opet po meni određena vrsta problematike. Ne znam ko i zbog čega je donio takvu odluku, ali upravnici zgrada su u startu krenuli da tu zaštitu od požara koliko toliko dovode u neko bolje stanje. Sad, opet neću da... Generalizujete. Da, generalizujem, ali mislim da je u dosta objekata to prešlo u šminku. Postavimo neke planove evakuacije koje opet nisu baš izrađeni onako kako treba. Postoje standardi koji definišu kako se ti planovi izrađuju, gde se postavljaju, kakva se jednostavno simbolika na njih postavlja. Mi tu imamo šumu svega i svačega. Negde to može biti zbunjujuće, negde nije. Što se tiče opreme za gašenje takođe, jer pazite, to što vi imate vatrogasni aparat, to ne znači da ste vi sigurni.
I to je tačno. Mislim, pitanje je koliko smo mi obučeni. 90% stanara, građana stambenih zajednica ne zna da upotrebi ni aparat, ni hidransku instalaciju. U toj situaciji koja obično nosi sa sobom paniku, logično, je li tako? Mislim, uvek postoji neko ko je trezven, ali bilo bi dobro. Mislim, to je taj nivo zaista, kada govorimo o toj protivpožarnoj kulturi, kao da se negde umeđu vremenu izgubio. Čini mi se da 80. godina smo malo, ja se stalno nekako vraćam na taj period, a bili zaista osvešćeniji i odgovorniji i prema onome što nije. Nismo samo smatrali da od naših vrata, pa samo naš prostor u kome živimo, da je to naša odgovornost, nego smo nekako imali tu zajednicu i ozbiljnih razgovora kada se sazove ta skupština stanara, kako se to nekad znalo, ne znam da li još uvek. Ali mi konkretno na teritoriji gradske opštine Zvezdara mi nudimo, ja radim u dobrovoljno vatrogasnom društvu Zvezdara, mi radimo o gratis obuku stanara po stambenim zajednicama. Retko se odazovu. Mi se čak nudimo tamo gde radimo periodične preglede vatrogasnih opreme, PP aparata i hidranske instalacije, nudimo im gratis obuku. Oni zaista ništa ne znaju. I odbijaju. Onda na taj sastanak od nekih 60 stanara i stambene zajednice dođu tri starije osobe koje zaista čak ne mogu ni popamtiti šta treba. Ne, ljudi ne odazivaju se i to je u stvari problem. Da, to je ovde. I znate šta kažu? Ako treba da upotrebim aparat, pa kad treba da upotrebim aparat, ja ću pročitati. Ja ne znaju šta je strah i panika kad dođe do požara, glavni neprijatelji, katastrofa. Upravo tako, sad ne znamo i da ćemo levo, niti desno, niti da li ćemo kroz te izlaze, a ni izlazi nisu, kao što evo čujemo, baš u svakoj novoizgrađenoj zgradi, a i novoizgrađenih idu neverovatnom dinamikom i u tom standardizaciji kojem bi trebalo da bude jedan stambeni objekat. Šta se desilo, jer imate već sad neke zaključke, šta se dogodilo konkretno u pekari, u Obrenovcu, 800 kvadrata? Ne, ja bih to pustio neka, oni koji su vršili uviđaj, neka kažu. Još uvek nije, definitivno. Tako je, mi možemo da se bavimo pretpostavkama i u suštini ovim putem i da objasnimo kako najčešće struja izazove požar. Gde je ta neka problematika na koju građani mogu da obrate pažnju? Znači, u prvom redu to je preopterećenje instalacije. Šta to znači? Evo sad da budemo konkretni. Pazite, konkretno svaka stambena jedinica, stan ili kuća, ima tri faze električne energije i potrošnja, to jest uređaj, su ravnomerno raspoređeni. Znači, na jednu fazu vam je priključen bojler, na drugu TA peć, na treću je, recimo, električni šporet. I onda je ravnomerna potrošnja. Međutim, iz nekog razloga, kad neko tamo nestručan, on na jednu fazu prikači, recimo, i bojler i električni šporet. I onda dolazi do zagrevanja instalacija, znate. I tu tada nema veze da li su instalacije već u nekom dotrajalnom stanju, prosto taj spoj nije dobar i može da izazove. Ne, pazite, ovo može da se desi u novim instalacijama. Sad kod preopterećenja dolazi do zagrevanja provodnika. Provodnici imaju takozvane krute, ovakve, onakve veze i, na primjer, imamo vezu sa klemama koje su pritegnute šrafovima. To su takozvane mašinske veze, koje usled dejstva toplote imaju takozvana mikropopuštanja. Znači, vi kad tu vezu zagrijete, ona se malo popusti. I onda? Ta labava veza proizvodi još veće zagrevanje provodnika. Onda se za račun toga još više poveća toplota provodnika, onda ta toplota opet malo otpusti taj šraf, dok u jednom momentu ne dođe do toliko labave veze, do oksidacije. E sad, ako su instalacije stare, prvo dolazi do paljenja izolacije. Ili u suprotnom, ako je to neka novija instalacija, ona to trpi, dok veza ne bude toliko labavna da dođe do kratkog spoja. Do takozvanog voltinog luka koji pravi do nekoliko hiljada stepeni. On pali sve što mu se nađe na putu. Da, evo, hvala vam mnogo, zaista pažljivo vas slušam i zanimljiv mi je prosto čitav taj proces, šta sve može da se dogodi, ali mi opet s druge strane, dobro, ja sve sreća kod kući imam inženjera, pa možemo to da proveravamo, ali evo, da je drugačije, da ne znam za čitavu ovu proceduru, kojim službama se ja obraćam da bi ustanovile da li je sa mojim instalacijama sve u redu i u kojoj to dinamici bi trebalo da činimo. Jednom godišnje. I tu je napravljen pomak u zadnje vreme. Ranije su ta ispitivanja instalacije mogli da rade, da kažem,
mnogo njih. U zadnje vreme uvedena kontrola putem akreditacionih tela, uključivanje ATS-a, znači firme ili ovlašćena lica su dobila određene sertifikate da mogu ispitivati te instalacije. I ono što recimo u stanu retko ko kad uradi da proveri da li su labavi osigurači. Pazite, to su te veze od kojih ja svaki put kad probam iznenadim se koliko može to još da se dotegne. Neverovatno. A to znam da najveći broj ljudi nije mu palo na pamet. Nije mu palo na pamet. Da tako nešto treba da proba da uradi. Sad ko ima sreću, komšiju, prijatelja, majstora, pa on kaže, daj da pogledam ovo, ko nema, on onda jednostavno dolazi. A sve manje i manje majstora, profesionalaca iz različitih oblasti. To između ostalog treba da bude uloga ovih u stambenim zgradama upravnika. Između ostalog, takva vrsta održavanja i kontrola elektroinstalacija, naročito u nekim staračkim domaćinstvama gde su ljudi, da kažem, nisu sposobni, što kaže koleginica, ni da zapamte neke stvari, a kamoli da izvrše. Da su isključili riglu, I to nam je neka najbolja preventiva. Najbolja preventiva, profesionalci na terenu, okrenuti određeni broj telefona, proveriti jednom godišnje ili u dinamici u kojoj to treba da učinimo. Imamo odgovorne, naravno, ljude na tim pozicijama o kojima pričamo, a to su upravnici zgrada. Nažalost, postoje i oni drugi koji se zgradama ne bave na adekvatan način, da budemo iskreni ovde, nas četvoro. Šta ste sve zaticali, kad je da kažemo na terenu, u smislu, eto, te panike koja se dogodi i opet neobrazovanosti na temu požara uopšte, odnosno neznanja, hajde to da nazovemo pravim imenom, i nemogućnosti da adekvatno mi reagujemo, prvenstveno ukoliko smo zahvaćeni požarom. Često se dešava da od panike zaboravimo broj telefona vatrogasne službe. Tako je, oprostite. Postoji tačna procedura kako se vrši dojava požara vatrogasnom spasilačkoj jedinici, ali ja uvek držim obuke, ja kažem, ne morate, sa one druge strane se javi jedno ljubazno lice, dežurni vatrogasac koji vas pita ime i prezime, broj telefona, adresu, ugroženost zatečenih lica, šta gori i ostalo. Znači, slušat ćete instrukcije dežurnog vatrogasca sa druge strane i tako ćete postupiti. Uvek kad pričamo, najveći neprijatelj požara, kad dođe do požara, jeste strah i panika. Mi smo imali čak jedan slučaj, ja mislim da se to nagrade jedna zove za podvig vatrogasca na godišnjem nivou, upravo za vatrogasca, koji je spasio jednu, u stvari nije, on je nastradao, bio je jedan požar na Novom Beogradu i onda je mama u strahu i panici nije vidjela devojčicu, svoju ćerku, da je izašla napolje, onda je dovikivala, tražila pomoć, vatrogasac je utočao unutra, naravno bio je snabdeven zaštitnom opremom, ali nažalost nastradao je, a devojčica je, hvala Bogu, već bila napolje. Onda možete misliti, nije to nesavesna majka, ali prosto strah i panika. Ja sam eto bila u prilici da izvršim dojavu požara gde je gorila jedna livada sa travom. Ja prosto ne mogu da verujem, mislim, nisam to mogla da odradim onako kako treba. Zaista strah i panika. I onda ljudi hrle, ukoliko dođe do požara, ne mogu da ugase požar. Jednostavno, prvo u stvari treba da utvrde šta gori da bi znali sa kojim sredstvom kako da gase požar. Ukoliko ne mogu sami da ugase požar, pozovu ostale članove porodice, da će doneti vodu, protivpožarni aparat ili ostalo. Probali su da ugase požar, ne mogu da ugase požar, napuštaju prostor najkraćim putem. Da li postoje evakuacijono stepenište ili stepenište koje se koristi za normalnu komunikaciju. Znači napustiti prostor, kada prosto vidimo vrlo kratko ostati, nikako ne koristiti liftove. Onda kasnije pravi... Tako je, produkti sagorevanja, dim, odnosno ugljen dioksid i ugljen monoksid i PPO čine svoje. Znači nikako koristiti lift zato što može doći do prestanka napajanja električnom energijom. Te vertikalne komunikacije, obično stepenište, ukoliko nema evakuacijenog stepeništa. Znači, mokru krpu nakvasiti u pognutom puzećem položaju i napustiti prostor upravo zbog produkata gore ugljen monoksid, gaz bez boje mirisa i ukusa, penje se gore. Ugljen dioksid vaš štipka, osjećate, ima boju. Ugljen monoksid se vezuje za hemoglobin, sprečava dotok kiselnika do srca i nastupa trenutna smrt. Ali, ako se nađete zarobljeni u tom prostoru, pa ne možete napustiti, već je koncentracija dima i produkata gorenja, morate ostati. Onda, ukoliko sa druge strane zatvorit ćete, uvek kad dođe do požara, prvo isključite dovode električne energije, onda zatvorite prozore zbog dotoka
Da bi došlo do požara, neophodna je goriva, materija, kiseonik i toplota. Oduzimanjem jednog od ta tri činioca sprečavamo dalji proces širenja požara, odnosno gasimo požar. Zatvorit ćemo prozore, ostaćemo u prostoru ako ne možemo da napustimo taj prostor, nakvasit ćemo neke tkanine, peškire i ostalo staviti ispod vrata da produkti gorenja ne bi ulazili unutra. Sipat ćemo u kadu ukoliko još uvek ima vode. Znači voda se koristi, da, to je često pitanje. Tako je, ukoliko ima vode da bi se raslađivali. Naš narod je takav, još smo toliko ljudi, pa obično ukoliko dođe do požara, pa komšije primijete da gore nešto dimi, naći će se dole, mahat ćete im, uzvikivat ćete požar ukoliko nema onih ručnih javljača da biste alarmirali sve komšije i ostalo. Vidjet će neko da tražite, da očekujete pomoć. Kad dođu vatrogasci, spasioci, oni će učiniti svoje, popet će se gore u zaštitu. Stići brzo, to je ono što možemo zaista da zaključimo kada su naši vatrogasci. Ali nažalost, 90% ljudi hrli i jedno kad napuste prostor, nikad se više ne vraćate nazad. Upravo se pokazalo da je tragičan epilog upravo zbog toga što se svi dosete da su ostali kućni ljubimci, ne daj Bože stara, nepokretne osobe, ostale deca imaju običaj da se kriju ukoliko dođe do požara, upravo iz tog straha i panike. Znači, treba sagledati sve te činioce. Ono što je najnužnije, najhitnije, poneti sa sobom, napustiti prostor, čekati vatrogasce. Ako oni traže neku pomoć od vas, da pružite im neku informaciju, pružit ćete, ako ne. Da, Nataša, šta iz vaše oblasti, a to je osiguranje i objekata, nepokretnosti i tako dalje, pretpostavljam da se niže taj sad, ima tu popularnih stvari koje se osiguravaju, ali konkretno kada je požar u pitanju, šta ljudi najčešće osiguravaju? Da li su to vikendice, da li su to stambeni prostori, može doći do požara i kada je automobil u pitanju, može i onda se zapali. Kako vam se čini na toj lestvici, šta su prioriteti? Sve ono što može da izgori može da bude i predmet osiguranja. Osiguravaju se objekti, osigurava se, kako ste rekli, već oprema, može se osigurati nameštaj, osiguravaju se zalihe robe, vozila kroz kasko osiguranje, čak i u poljoprivredi se osiguravaju usevi, životinje. Važno je samo da ono što imamo i što možemo izgubiti, da to osiguramo. Način na koji ćemo to uraditi, ima mnogo načina. Sve ovo o čemu smo govorili dešava se nakon požara. Ono što mi možemo pre toga da uradimo je da zaštitimo svoju imovinu. Sve što je potrebno je da se eventualno obratite nekoj osiguravajućoj kući, da znate šta je to što želite da osigurate, koliko to vredi, eventualno koje je starosti. Je to utvrđujemo mi ili to utvrđuju vaše ekipe? Pa, s jedne strane, oni koji osiguravaju, oni znaju šta žele da osiguraju, otprilike znaju, ili ako su privrednici, znaju precizno, ako su fizička lica, znaju vrednost onoga što žele da osiguraju, ali osiguravajuće kuće će uvek pre nego što osiguraju izvršiti pregled onoga što osiguravaju i utvrditi da li postoje uslovi da to bude osigurano ili ne postoje i ukoliko... A kada ne postoje? Recimo, to dosta zavisi od toga da li su u pitanju stambeni objekti ili privredni objekti. Kod stambenih objekata uvek gledamo u kakvom je stanju taj objekat, koliko je star, kakve gradnje, da li je u pitanju čvrsta ili slaba gradnja, koliko je udaljeno od vatrogasne jedinice. A kod privrednih objekata nam je pored toga veoma bitno da postoji hidranska mreža, da postoji dovoljan broj aparata za ručno gašenje požara, da su oni redovno kontrolisani, tako da neki preduslovi moraju biti ispunjeni da bi uopšte nešto bilo osigurano, a nakon toga sve dalje utiče samo na to da li će to biti skuplje ili jeftinije iz ugla osiguranja. Život je tu najznačajniji u svakom slučaju, ali naravno da su jako tužne slike prosto kad vidimo da ljudi nisu osigurali i da potpuno požar im nekako odnese sve, što nije nažalost retka slika. Znači, tu bi stvari morale, pričat ćemo o tome koliko smo osvešćeni uopšte na temu osiguranja, čini mi se da se stvari pomeraju možda ne baš zadovoljavajućom dinamikom, ali da se osvešćujemo na tu temu. Ono što hoću, Perice, da vas pitam, upravo to, kao ti aparati, pro forme, nema ih svuda, to možemo također da zaključimo kad uđemo u određene objekte, a ne znamo sa njima ni u trenutku kada bi to trebalo ni da rukujemo. Pretpostavljam da je to i vaše neko iskustvo koje ste mogli da zateknete u različitim situacijama. Pa... A vidite, ljudi nisu zainteresovani da dođu na obuku. Pazite, generalno gledano, aparata ima svuda. Vi kad dođete u tržni centar, vidjet ćete aparat na svakom koraku, vidjet ćete hidransku mrežu. Postoje ljudi koji to održavaju.
Ali ja moram da se vratim i na temu koju je pričala jedna i druga koleginica. Znači, uopšte evakuacija može da bude tema jedne posebne, ne jedne, možda i serije emisija. Serije emisija, aha. Iz prostog razloga, pre korone 2019. ja sam s porodicom bio u tržnom centru, glasio se alarm za požar, slovima i brojem nula ljudi je reagovalo. Ja sam jedini sa svojom decom krenuo prema Pepe Izlazu. I sad oni kažu, tata, ali moramo da idemo? Pa ja kažem, ako se nešto desilo, jel shvatate da će ovdje biti pomor ljudi? Da, može da bude, da nema razloga za pretpostavljanje. Pazite, znači ljudi dalje sede u kafićima, trguju, oni se preslače, oni su dalje. Niko nije svestan da ako je stvarno došlo do požara, da on ako tog momenta nije krenuo da se evakuiše, da ne može napustiti taj objekat. Šta je to? Šta su, kako to? Pa to je taj, to je, jednostavno, ne znam, problem je, mi smo davno, baš u saradnji sa osiguravajućim kompanijom pokrenuli jednu divnu akciju, bio je tu na državnoj televiziji serijal emisija o edukaciji dece, sve to trebalo da uđe u školski program, u školske udžbenike, došlo ono tragično bombardovanje, onda je sve to otišlo tamo gde je otišlo. Znate, da se ne vraćamo na tu temu, više bih ovo o čemu smo počeli. Što se tiče i samog osiguranja, osiguranje je najbolja preventivna mera koja postoji na svetu. Znači, ako ne znate kako treba, pogledajte kako to rade oni koji su najsavršeni. Naprimjer, Amerikanci. Naprimjer, Amerikanci. Ne volimo ih, ali zašto ne ugledati se na njih za sve ono što je dobro? Naravno. Oni ne bi uopšte bili, ne samo Amerikanci, svaka savremena civilizacija ne bi bila toliko napredna i bogata da nema ovakvu društvenu odgovornost o kojoj mi pričamo. Između ostalog i odgovornost prema zaštiti od požara. Da, imamo mi prilike prosto da vidimo kada se to dogodi kod njih, koja je to reakcija, da su oni vrlo dobro organizovani, sve strukture od vatrogasnih, policijskih, da ljudi reaguju, što je najbitnije, odmah i da napuštaju prostor, evo konkretno ovo što ste vi malo čas naveli. Koga najviše interesuje zaštita od požara u Americi? Upravo osiguranje. Nikog drugog to ne zanima. Zaštita od požara nije državno pitanje. Država se upliće kad vidi ko treba da snosi odgovornost za nečiju smrt. Dok nema nastradalih ljudi, državu to ne interesuje. Tvoja imovina, tvoje izgorelo. Šta ćeš ti da radiš, ja s tim nemam ništa. Je li to tako? Apsolutno je odgovornost na nama i mi apelujemo na to. Vrlo često kada o tome govorimo, ljudi idu po sistemu, ma neće se desiti, to se retko dešava. Mi imamo neku statistiku da smo recimo samo ove godine, u prvih 10 meseci, rešili preko 2500 odštetnih zahteva po osnovu osiguranja od požara. Sa druge strane, imaju drugo obrazloženje, pa skupo je osiguranje. Malo čas smo malo o tome pričali. Mi imamo paket osiguranja, zovemo ga Čuvar kuća, za stanove, gde vi za stan od 50 kvadrata, ne samo od požara, nego od seta rizika, treba mesečno da odvojite 300 dinara. Pa ja ne znam. Evo vidite, mislim, zaista sad dolazimo do onako jednog nonsensa, ako tako baš moram da ga nazovem. Evo ja moram da se umešam opet. Da, izvolite, slobodno, da. Svojevremeno sam učestvovao u Ujedinjene nacije su organizovale jedan kurs za oporavak života posle neke elementarne nepogode. I onda smo tokom tih obuka smo analizirali šta se kod nas dešavalo. Recimo, imali smo zemljotres u Kraljevu gde je karakteristično bilo da su se rušili odžaci i krovovi su stradali. I kad se sve to završilo, ja sam postavio prosto pitanje. Mene osiguranje uvek žulja. To sam i koleginice rekao. Koliko objekata je bilo osigurano? 1%. Koliko je posle toga bilo osigurano? 1,8%. Znači, neznačajno povećano. Ja sam onda pitao, da li je bilo ko građanima rekao na televiziji? Tada, mislim, načelnik uprave za vanredne situacije u Kraljevu tada koji je bio, ne znam da li još uvek, izvinjam se ako nije. Rekao, kaže, ja sam u dva navrata na televiziji apelovao da se imovina osigura. Ja kažem, je li dolazio neko iz osiguranja iz lokalne samouprave? Ne, kaže, ja sam jedini to dva puta istakao. Tako da ja moram da podstaknem ovog puta i koleginicu, sam malo i kritikovao, jer gde je najveća problematika u zaštiti od požara? Novi objekti su dobri. Ja se sticam okolnosti na izvore neke projektne dokumentacije. Sve što se pravi novo je dobro. Državni organi, policija ima jedan
stav sa nultom tolerancijom, što ja pozdravljam, ne može da bude jednostavno drugačije. Neki su, opet kažem, ljuti, neki shvataju, ali imamo problematiku kod objekata kao što je ta pekara, koji postoje već duži niz godina, koji su dobili dozvole po nekim starim propisima, vi sad njih ne možete da naterate da nešto ugrade zato što su oni dobili upotrebnu dozvolu u vreme kada su važili neki drugi propisi. Ako ih probate naterati, to se onda... Ali mi se vraćamo opet na vašu priču, a to je, mislim, i na svu zajedničku priču i zaključak, ali život prvenstveno. Jeste, jeste. U odnosu na financije koje ćete vi izdvojiti ukoliko je potrebno da uložite. Tu je uloga osiguranja. Osiguranje treba da nastupi prema takvom jednom privredniku, da mu ponudi set čuvar kuće ili sličan, koji će da podrazumeva da će on kroz premiju osiguranja da dobije neku bonifikaciju, gde će njega osiguranje da motiviše da on ugradi neki bolji sistem, da ima manju premiju osiguranja, već da ne ulazim u tu da... Sad ćemo da je otvorimo vrlo brzo, da ne bih zalutao, da ne bih zalutao neku terminologiju koju nisam stručan, ali osiguranje je to koje treba da postakne te stare objekte, da se unaprede, da se usavrše, da postanu sigurni, samim tim oni... I bezbedni. Oni podižu svoj nivo zaštite, dobijaju garanciju od osiguranja, ali pazite, najbolja socijalna karta vam je osiguranje. Logično. Da, tako bismo trebali da zaokružimo celu priču. Evo, pravimo samo kratku pauzu da bismo videli kako su glasali gledaoci. Da vidimo kako ste vi glasali. Vas 82% je odgovorilo da ne zna šta raditi u slučaju požara. Pa, ne znate, zato što se ni ne interesujete. A vas 18% kaže da zna šta da radite. I evo, samo kratak komentar, zapravo imali potrebe za njim, s obzirom da evo sami ste rekli da upravo ste pozivali konkretno na teritoriji opštine Zvezdara i da to konstantno i činite. Tako je, to je naša programska aktivnost. To je programska aktivnost. I obuka dece, ali nažalost zbog situacije sa koronom, zadnje dve godine ne radimo obuku dece. A dobro, nije sve vreme korona, nego mislim, mi pričamo i o prethodnom periodu i to nam jeste problem što nikako da u bilo kojoj oblasti ustanovimo kontinuitet da bismo na kraju imali rezultate. Da, i ova vaša priča mi je začuđujuća iz tržnog centra, ali pričat ćemo o osiguranju i tih velikih objekata i kvalitetu uopšte koliko smo bezbedni u nekom od tržnih centara. Kratka pauza i prelazimo na sledeću temu. Neki događaji ne mogu se predvideti ni izbeći, ali ono što se može izbeći jesu finansijski problemi koji su njima prouzrokovani, pa je osiguranje način da se zaštitimo od rizika. Da se osigura od nepredvidivih događaja može bukvalno sve, od različitih građevinskih objekata i drugih nepokretnosti, preko stambenih objekata, objekata industrijskih i zanatskih organizacija, objekti poljoprivrednih gazdinstava, puteva, investicija u toku. Takođe, osiguranjem se može pokriti i nameštaj, mašine, aparati, uređaji, alati, zalihe materijala. Polisom možemo osigurati i stvari radnika, novac, pruge, brane, mostove, podzemne i nadzemne mreže. Kada je reč o slučajima u kojima se sve navedene stvari mogu osigurati, to su požari i udari groma, eksplozija, oluja, grad, udar sopstvenog motornog vozila u osigurani objekat, manifestacije i demonstracije i pad letelica. Takođe, u osiguranje su uključeni i dopunski rizici kao što su poplava, bujica, visoka voda, izliv vode iz instalacije, snežna lavina, iscurenje tečnosti i samozapaljenje zaliha. Ukoliko ste od ovog trenutka sa nama, a sa nama su danas Ivanka Plavšić iz Dobrovoljnog vatrogasnog društva, Nataša Novčić-Zubac iz Dunav osiguranja, Perica Glavinić, diplomirani inženjer zaštite od požara. I evo i vas pitamo da li ste osigurani, a evo prvo pitanje za Natašu, i to ono u pet rečenica, vraćamo se na taj krug samo na početku. Koliko se ljudi, evo sad, često odlučuju, negde smo se prošli zapravo kroz tu temu, ali čuli ste neke savjeta i privatnost, evo vidim, razgovarali i dobro je čuti od ljudi koji su na terenu, od ljudi koji poznaju svoju oblast, šta bi eventualno moglo da se unapredi i promeni i da se ljudi prosto motivišu. Jedan od načina očigledno jeste upravo osiguranje. Jeste negde naše iskustvo
nije baš ovako kako... Dobro, slušam pažljivo. Navodi. Imali smo, pamtimo, velike katastrofe, zaista, ne samo kada je požar u pitanju, nego i poplava. Da, generalno sada govorimo, da. Gde smo imali redove, što je vrlo neobično, redove građana i sugrađana uopšte pred vratima naših poslovnica. Naravno da se situacija menja tokom godina, nije isto bilo pre 10, 20 godina i danas. Svest ljudi je na daleko višem nivou. Učimo i da stanemo na daleko višem nivou, a onda i da nastavimo. Evo, vas mogu da pitam, uopšte pretpostavljam da i vi također poznajete vrlo dobro ovu oblast i da sigurno jeste motivišuće negde kada i značajno u životu kada znate da vam je objekat osiguran i da možda eventualno ekipe, da li Dunav osiguranje ili drugih osiguravajućih kuća bi upravo mogle ovo da čine, da malo se podigne nivo sve i da prosto znamo šta za nas, upravo ste dali dobar primer te Amerike, šta znači kada vam je nekretnina, vlasništvo na bilo koji način osigurano, onda ste nekako i mirni, a opet sa druge strane možda se i više vodi računa. Šta vi mislite na ovu temu? Pa naravno, naravno, osiguranje u svakom slučaju doprinosi tom miru, što kažu. Da nećete ostati prosto ono bez krova nad glavom ukoliko vas zadesi bilo koja nepogoda. Ali upravo ono što je kolega rekao, malo i tu je malo zatajila ta kultura, pa tih upravo 300 dinara što koleginica kaže za to osiguranje, i to je mnogo. Znate, kod nas je neki dan svratila jedna baka i kaže da je kod nje zgrada stambena stara 40 godina. I upravo se vratim na onu temu o kojoj smo prethodno pričali, ona kaže, znate, tražili su mi ne znam koliko zaangažovanu snagu, ja sam sad rešila, ipak neću iskontrolisati elektroinstalacije, upravo zbog toga što će mi uzeti, a znate, mi ne možemo u zgradi da se dogovorimo sa ostalim komšijima, ja neću da plaćam 14.000 mesečno angažovanu snagu za razliku od drugih koji neće da plaćaju. Da, a šta je angažovana snaga? Pa dobro, to je već da ne ulazimo u domen elektroprivrede, da se držimo osiguranja. Vidim da je to tema koja... Tako je, to je ono što mene od uvek u zaštiti od požara žuljalo, što je uloga osiguranja nije bila toliko negde u nekom vremenu pre 20-30 godina, da, u zadnje vreme ne. Šta je razlog? Ne znam, znam da naši ljudi beže od svake obaveze. Kada mi spomenete obavezno osiguranje, kad bi mogli za auto, oni to ne bi platili. Ali mislim da su te nepopularne mere podstaknute od strane malo države na ovaj ili na onaj način rešenje da osiguranje polako nam uđe u svest. Mi je teško da se sami dozovemo toga da... A šta je to, neko nepoverenje? Kako? Evo, neću vas pitati, završili ste vi u pet rečenica, tako da je okej. Taman mi dobar šlagvor za Natašu, a to je... Kako vama deluje? Koliko ste dugo zaposleni u Dunav osiguranju? 20 i malo više. Odlično. Pravi sagovornik. Zato što hoću upravo da vas pitam, to pre 20 godina, osvešćenost uopšte, pa onda naravno određene krizne godine, pa onda prioriteti, mi mislimo prioriteti. Kako vam izgleda sad taj čitav put i da li smo zaista na ovom još uvek neadekvatnom nivou kada govorimo o broju ljudi koji se vama svakodnevno javljaju, da li se taj broj uvećava i da li su ljudi uopšte u mogućnosti, upravo kada govorimo o kategoriji stanovništva, najstarijih stanovništva, da izdvoje 300 dinara od svoje penzije. Kako vam to sve izgleda? Da li morate i to da analizirate, prosto da budemo svesni u državi u kojoj živimo i u odnosu na primanja i na mogućnosti? Šta su sve vama izazovi da biste doprli do svakog Beograđanina ili do svakog žitelja Srbije? Situacija se nesporno menja tokom godina, to smo pričali malo čas. Vi ste posle 90. godina imali nepoverenje generalno u institucije finansijske, pa i u osiguranje. Da, banke su nam tu napravile čudo, da. Tako je, vremenom se situacija promenila, posebno kod generacija koje dolaze. Generacije koje dolaze, iako su naši najverniji klijenti penzioneri i stariji ljudi, mnogo i osiguravajuće kuće, iako se možda ne vidi, mnogo rade na edukaciji, mnogo rade i društvene mreže na kraju krajeva. Mlade generacije vrlo dobro znaju šta treba da rade,
teško dolaze do imovine, teško je stiču i onda gledaju da to zaštite. Sa druge strane, tu su i razna regulatorna tela. Danas ne možete dobiti dozvole za rad ukoliko prethodno niste obezbedili polisu osiguranja, vrlo često. Malo čas smo pomenuli tržne centre. U tržnim centrima gotovo da nemate nekog ko je u zakupu prostora, a da mu vlasnik tržnog centra nije zahtevao prethodno polisu osiguranja. Pa šta se dešava sad konkretno sa ovim kineskim tržnim, sa dva kineska tržna centra? Absolutno, tamo gde postoji polisa osiguranja, te štete će biti nadoknađene. To je onaj moment, ne znam kakva je situacija sa samom protivpožarnom zaštitom, ali kada je osiguranje u pitanju, kažem, mnoga tela zahtevaju polisu, banke vam nikad kredit neće odobriti ukoliko prethodno niste obezbedili polisom osiguranja, i to je nešto što je pomoglo i nama iz osiguravajućih kuća da dopremo do građana, gde kada istekne taj period, kada je bilo obavezno osiguranje, bilo prema banci, prema leasing kući ili slično, ne znam da se dešava da ljudi nakon toga ne nastave sa osiguranjem. Tako da svi tu zajedno imamo važnu ulogu. Ali postoji još neki način na koji prosto razmišljate, evo spomenuli ste upravo mreže, s obzirom da je to početak 21. veka i da je to jedan od načina komunikacije, ali ne za sve. Nekad treba i pozvati telefonom, a nekad imate nervozne sugrađane, tačno znam, koji kao kada vam kažu ovdje iz osiguravajuće kuće, koji ja ostalo nemam vremena sada za tu priču, i sad tu treba naći modalitet upravo za ono što sam vas pitala, to je dopreti do što većeg broja ljudi da bi osigurali svoju nepokretnost ili zapravo svoje vlasništvo. Pa radimo to. Radimo to kroz razna udruženja. Udruženja penzionera, recimo, gde se okupljaju, gde oni za njih obezbeđuju mnogo povoljnije uslove kada je osiguranje u pitanju i dodatne popuste. Na kraju krajeva kroz edukaciju, kroz škole, gde vi učite čak i onog učenika na vreme da treba da... Apsolutno, apsolutno da treba da razmišlja o osiguranju šta god radi. Da, kroz građansko vaspitanje, mislim da je jedan od segmenta bi sasvim bio u redu upravo. Ali mi smo nekako u školi moje generacije učila i o požarima i o vanrednim situacijama i kako treba da reagujemo. Imali smo vežbe i vrlo ozbiljne profesore. To kao da se sada izgubilo, jel stičete utisak i kada je osnovna i srednja škola u pitanju? Pa, znate kako, deca su u principu zainteresovala, ali organizatori svega toga su zatajili. Malo znate. To stičete utisak? Tako je. Prosto... Tamo gdje odete u školu da držite obuku, nerado vas prime. Direktor vas pre svega nerado primi. A onda od kadra, od učiteljica, nastavnika kažu, jao, pa mi sad imamo čas, pa uzet ćete nam jedan čas, pa ko će to da pomera i ostalo. Ne znam kako onda, mislim, razmišljam kao dobrovoljno društvo, prosto ponekad pozvati, možda nekako samo se organizovati neki čas u prirodi, i to bi bilo značajno za mališane, jer tako upravo od tog trenutka, ono kad od malih nogu... Deca hoće, da. Oni hoće, pa da oni čini da unimljima, već zanimljivo to kao uniforma. Jeste, svakako. I vatrogasci uopšte. Mi imamo par vrtića i predškolsku ustanovu u kojima odlazimo povremeno i sprovodimo evakuaciju i ostalo. Objašnjavate im kako treba da se ponašaju. I djeca to rado prihvate i vaspitači, zaista, i lepo to bude. Ali već od osnovne škole je problem. Tako je, tako je. To ćemo morati, skoro su nam bili sad i direktori i nastavnici i profesori, tako da bismo morali da skrenemo pažnju i na ovaj segment. Šta su, evo kada govorimo konkretno, vi ste naveli sada poplave pa da su bili redovi, je li to neka vrsta zloupotrebe bila, i da li uopšte kada govorimo o osiguranju, da li se otvara opcija i za tako nešto? Apsolutno ne. Dobro. U tom slučaju je to bila situacija u kojoj su ljudi nakon što se to sve desilo prosto želeli, s jedne strane su prijavljivali štete, oni koji su imali štetu i polisu osiguranja, a ostali u svakom slučaju za neki budući period. To ih je ta, znači, takva situacija ih je negde otrezni i osvesti da zna šta je značaj osiguranja, o čemu vi ste malo čas govorili. Rekli ste da bi nekako trebalo da se napravi jedan određeni serijal gde bismo maltene svakodnevno mogli pomalo u 5 minuta da ljudima objavljaju
objašnjavamo različite segmente ovih tema o kojima pričamo danas, od toga šta mogu biti uzroci požara, do toga kako treba da reagujemo, do toga kako je zakon ovo uredio, do naše lične odgovornosti i do naravno ove opcije o osiguranju. To sve zajedno bi bila neka oblast koja bi mogli da napravimo jedan kontinuitet o čemu smo takođe govorili. Pa, i šta još? Znate kako, na kvalitet života, pored novca, naravno, veoma veliku ulogu igra opšta i tehnička kultura. Mm-hmm. Čak u nekim slučajevima, u nekim malo razvijenijim državama, to je pola-pola. Mm-hmm. I vi sad kad pođete danas posle posla kući, shvatate koliko problema imate na putu samo od posla do kuće ili obrnuto. To će obrnuto. Vam se sada desiti, samo da znate, s obzirom da je bio udes pa na Pančevačkom mostu. Da. Stoji sve. Znači, šta vam sve usput zasmeta po pitanju opšte i tehničke kulture? I onda shvatite kad bi ljudi promenili ponašanje da pola te muke mi ne bi imali uopšte. Drugo, značaj osiguranja. Opet se vraćamo na onu analizu zemljotresa. Zamislite vi 100 oštećenih kuća, 100 osiguranih kuća. Kakav je to pritisak na budžet, državu, na lokalnu samoupravu? Nula. Onda država interveniše samo da pojača tu pomoć. A kad je osiguranje nula, onda sve to mora da pokrijemo mi iz budžeta. To ide iz naših džepova, naravno. Da, i ljudi to je zapravo, ne shvataju. To je taj odgovor iz jedan, što bi se rekli. I ljudi ne shvataju. Bolje da platimo osiguranju 300 dinara, pa svi da se osiguramo i da nemam više troškova, nego da ne platim ništa, a iz budžeta mi uzme 3000 dinara, zato što zbog toga nemam zdravstvo ili školstvo ili ovo ili ono. Znači, to je matematika vrlo prosta. Jasno, ekonomisti vjerojatno malo bolje umeju da objasne. Ja sam to rekao ovako malo pa i treba nam upravo taj bukvalni... Bukvalno, da. I narodnim jezikom. Jer to je smisao osiguranja. Baš kao što je koleginica navela. Najbolje je kad vas sam tok nekih stvari uvodi da morate da se osigurate. I u svim novim tržnim centrima, opet što sam rekao, nova gradnja, novi propisi od 2014. 15. godine su odlični. Ima, naravno, propusta, problematike, ali pričam s aspekta zaštite od požara su dobri. Zašto? On mora da se osigura, mora da sprovede sve mere zaštite, mora potpiši ugovor da će to da od država. Znači, u tržnom centru, novom, da ne imenujem sad, da ne pravim nikakvu reklamu, ne može se desiti to kao i u kineskom. U kineskom to verovatno nije bilo rešeno. Nešto nije bilo u redu. Tako je. Očigledno. Sa druge strane, ja bar koristim policu osiguranja svuda gde mogu neki svoj rizik da prenesem. Znači, stan, auto, poslovanje, lično bavljanje poslova. Pa zapravo na svim sferama, je li tako? Naravno. Zašto bih ja preuzimo rizik pravljanja greške u projektovanju, kad osiguranje može pokriti taj rizik moj? Naravno, ja se maksimalno trudim zbog svoje reputacije da to ne uradim. Zbog svoje struke reputacije, jasno mi je. I ti su slučajevi retki, ali u svakom slučaju i dobro je što država uvela, ne možeš da učestvuješ u celom lancu, na primjer, projektovanja, ako nemaš osiguranje od odgovornosti. Da, ovo bi trebalo zaista da pristupimo i nekako da se osvestimo svi na ovu temu. Vratila bi se još malo na požare, tu su nam i rezultati. Taj segment smo malo zaboravili, a sa njim smo uveli. Osim instalacija o kojima smo pričali potpuno logično, gospodin iz struke, imamo taj ljudski faktor. A to je ono kada se vraćamo, pa je ostala upaljena pegla. Često sad u ambijent, pogotovo mlađi ljudi vole da nekako nesu te sveće i da to bude sastavni deo atmosfere, ja prva. I uvek smo u raspravi suprugu, ja mislim da uvek treba sveće da se ugasi, pa makar izašli na 5 minuta, on misli da ne. Iako pripada vašoj struci. Tako da, na šta to treba da obratimo pažnju i kažem, opet se vraćamo na početak jer zimska je sezona, plin takođe može biti ozbiljan izvor i u jednom periodu života sam ga čak imala i znam da sam kao i mala nekako se plašila tih plinskih boca i eventualno kada čuješ to šuštanje da mi je bilo neprijatno i nekako bih savjetovala koliko je moguće da ga bude što manje u domaćinstvima. Ne znam da li se slažete sa mnom. Tako je.
Pa u letnjem periodu preopterećenje zbog klima uređaja i ostalo, u zimskom periodu zbog tih grejnih tela 90% neispravnih i ostalo, i naravno veliki problem su te plinske boce. Pa znate kako sad vlada to uverenje kod naših, pogotovo starih sugrađana, dođe sin pa da mu donese 2-3 boce da on ima do kraja zime i ostalo, a onda ne daj Bože kad dođe do požara, do eksplozije, pogotovo u tim podrumskim prostorima. To zvuči jezivo. Tako je, žestok problem, a onda upravo zbog toga što ni ne znaju čime se raspolažu tim podrumskim prostorijama, pa onda budu 2-3 boce, niko od stanara ne zna da dole ima boca, pa kad dođe do požara i kad interveniše vatrogasna spasilačka brigada, nažalost dođe do eksplozije, do povređivanja i ostalo. Ono što mi apelujemo na građane koje koriste plin u domaćinstvu, da provere te sisteme, znači one cev kako ide ono, da naprave penu, pa tamo gdje onaj spoj, da li pušta plin i ostalo, ukoliko primete naravno neke promjene, ostalo uvek kod licencirane kuće vrši se provera, kontrola tih plinskih boca. Da, ne ostavljati grejalice, ono kao otišao sam da se istuširam, pa da se vratim u toplo. Mi smo imali, bio jedan slučaj požara gdje je žena upravo kuvala supu za ručak, pa je vidjela da nema tamo kesicu sa supom, istrčala je do dole, do prodavnice, pala je, polomila nogu i došla do požara, ostala je ringla. Znači nikako, ni slučajno. Kad napuštate prostor, obavezno proverite elektropotrošače, sve. Mi čak savjetujemo da prilikom napuštenja, recimo u vreme godišnjih odmora stambenog prostora, isključite zutičnice, sve, do potrošače, tako ste mirni. Znači, proverite vi i peglu i fen, recimo, dešavalo se, da ne pričamo o bojlerima i ostalim elektropotrošačima, ostave fen, onako, posle sušenja kose, uključen ili ostave ga onako vreo, negdje pored neke materije koja može da se upali i dođe do požara. Znači, uvek proveriti sve i uvek savjetujemo zatvarati prostor iza sebe, znači zatvarati vrata, upravo zbog toga, zbog onog pritoka sveže kiseonika koji potpomaže gorenje. I rađena su istraživanja. Znate koja je razlika, recimo, ako je sve izotvarano kad pođete u letnjem periodu u grad, pa kažete malo se izluftira, zatvarajte prozore kad dođete vrata, kad dođete opet će se izluftirati. Duplo više vremena je potrebno ukoliko dođe do požara obična sobna vrata da bi se požar iz dnevne sobe proširio na spavaću sobu, nego ako je to ide katastrofalnom brzinom, prosto neverovatno ukoliko je sve otvoreno. Ustupno ste mi ovo rekli, dobro. Bojler, šta kažete vi na to? Tu imamo stalno polemisanje na tu temu. Znate kako, pazite, što se tiče elektrouređaja koje koristimo u domaćinstvima, svakim danom izlazi sve novija, sve savremenija i sve bezbednija tehnologija. Dobro. Nove generacije električnih šporeta su fantastične u poređenju sa onim starim. Opet kažem to nekom drugom prilikom koliko je to dobro. Ja bih se prije vratio na ove praznike koje nam predstoje. Dobro. Dolazi Nova godina, dolazi Božić, tu je tradicionalno kićenje badnjaka, kićenje jelke. Sad nećemo da sečemo jelke, pa svi imamo plastične koje je fantastično gore. Pa onda imamo prskalice koje fantastično pale te jelke koje lako gore. Pa onda imamo razne sveće kao što ste pomenuli. Jasno je, treba napraviti atmosferu, treba stvoriti praznični duh i sve ostalo. I moram da se vratim na ono čega se ja u celoj toj priči najviše plašim, a to su one lampice koje mi kupimo kod Kineza, koje su povezane na struju 220 volti, pa kablićima koji su malo deblje od dlake. Ja prva to radim, dobro. Niko ne može da me ubedi koliko god to bila mala struja da neće doći do onih opterećenja koje sam pričao i svega ostalog. Pri tome to se uključi u neki produžni koji je već uključeno tamo milijon i jedan potrošač. I te lampice, ono, napravimo atmosferu, fotografišimo se, malo uživajmo. Isključujemo. Raspremimo, da ne kažem isključimo. Jer to je, sada dolazi vreme pojačanih tih vatrogasnih aktivnosti, dolazi do većeg broja požara upravo zbog ovo što sam rekao i jednostavno... Niko nam nije pričao o ovom segmentu, evo majke mi do sada. Da, to je nešto što, recimo tradicionalno, opet ja se vraćam na te savremene, oni imaju kada dođe grejna sezona, pa pred grejnu sezonu se pravi serijal emisija kako ljudi da provere kablove, utičnice, ložišta, dimnjake i sve ostalo, da ne bi dolazilo do požara, pa onda kad dođe sezona ovih, kako se zovu, praznika novogodišnjih, onda ide ovaj serijal vezano za ovu problematiku koju sam vam rekao, pa onda imamo serijal kada dođe tamo
leto, godišnji odmor i tako dalje. Odlazak iz kuće, da. Znači, to je opet hvala ono... vam na ovim savjetima, baš su značajni, mislim, meni prvo ja isto te kao lampice, baš te o kojima ste pričali i kao malo tako i u nedogled, znači ne nikako dobro. Vas 91% nije osigurano, a 9% vas je odgovorilo da je osigurano. Morali bismo da promenimo stvari, očigledno. Kratka pauza i nastavljamo sa razgovorom. Ukoliko dođe do požara, važno je pravovremeno reagovati, jer ukoliko požar se raširi, može doći do ozbiljnih povreda, a u najgorem scenariju i do smrtnog ishoda. To koliko su požari opasni, čak i kada deluju malo i kao da se neće razviti, govori to što neke od najopasnijih i najtežih povreda mogu se zadobiti baš prilikom izbijanja vatre. Termičke opekotine su ono što svima prvo padne na pamet kada govorimo o povredama u požaru. Ove opekotine mogu biti prvog, drugog, trećeg i četvrtog stepena. Ipak, ono što je gori od vatre i od opekotina jeste dim. U ranim fazama, pre nego što se požar razbukti, dim proizvode prvi zapaljeni predmeti i često se radi o nameštaju i drugim predmetima u sobi. Kako požar jača i krene da bukti, količina i toksičnost dima se znatno povećava i počinje da predstavlja opasne uslove za zdravlje ljudi koji su izloženi. Ivanka, evo, kao da smo vas slušali radeći prilog nekako glavne i osnovne crtice. Evo, imali smo priliku sada da čujemo. Nismo pričali o povredama, ali pretpostavljam, prosto iz drugih ste struka, ali evo, vas mogu da pitam, s obzirom da ste vi zaticali različite situacije na terenu i vaše kolege, dokle sve idu te povrede, pa kad krenemo upravo ovo o čemu smo pričali sad pred novogodišnjim, pre neki dan smo otvorili temu petardi i povreda je to, nažalost, maltene jedan među prvim prilozima koji se snimi, odnosno emituje 1. januara ujutru, a to je koliko dece ljudi je posetilo ili urgentni centar ili Tiršov upravo sa tim povredama, jer to takođe ta pirotehnika vrlo često biva na tržištu, a potpunosti neproverena. Tako da, evo, možemo malo da otvorimo i tu oblast, ne sa one doktorske strane, već zaista onoga što smo videli evo i ovim kadrovima i vi verovatno na terenu. Tako je, tako je. Mi smo u okviru te akcije obuke dece po školama iz oblasti zaštite od požara obično u novembru imali i akciju, to je naša programska aktivnost, 100 petardama. Pa smo išli po školama, osnovnim školama, držali obuku dece, upozoravali ih na opasnost i ostalo. Povrede su zaista katastrofalne. Ali ono što mi savjetujemo, to uvek savjetujemo deci da ne koriste pirotehniku, da ne koriste petarde, ukoliko već koriste ta sredstva da to da kupuju tamo u tim atestiranim radnjama, tu atestiranu pirotehniku i ostalo. Znate, ima dosta tih bakljica, tih petardi i ostalo koje Kinezi proizvode. To nije atestiran, to je nažalost... Da, vaš iskustvo, mislim, kao sugrađanina, prosto mi sada imamo nekako stalno proslave rođendana, ne znam da ste vi to primetili, svako iz svoje kuće i skoro svaku noć se čuje vatromet, kao da je to nezaobilazna, zapravo sad deo fešta. I kada su dečiji rođendani u pitanju, a i čini mi se nešto malo starijih. Kako vidite tu oblast i tu problematiku i da li tu, meni se čini da može da dođe do problema? Pa naravno da može. Kada se pravi neka javna manifestacija... To su ozbiljni profesionalci koji se time bave. Pazite, kada imate javnu manifestaciju i hoćete da postavite vatromet, vi to ne možete da uradite dok ne dobijete saglasnost nadležne uprave za vanredne situacije. To je da dobijete neke mere kako to da se postavi, gde, šta treba skloniti, kako obezbediti i sve ostalo. I malo su mi čudni ljudi koji to na svoju ruku koriste, koliki rizik preuzimaju, mislim da nisu svjesni, da su svjesni ne bi to radili. Malo su mi čudni i roditelji, uglavnom to budu tate koje sa dečacima onako vrlo ponosno kao ajmo sad petarde i to je prosto postala jedna vrsta tradicije da mora. Zašto ovo sve pričam i malo rezigniran, da smo imali mamu autističnog dečaka koja zapravo nam je otvorila jednu novu vizuru, upravo petardi i deci koji imaju tu vrstu problema da njima to izaziva jedan nevjerovatan nemir i ona je pokrenula upravo akciju sad pred novogodišnje praznike postavljajući plakate po gradu i negde skrećući pažnju na određene zgrade gde upravo deca sa tim problemom žive i ti napadi
su vrlo neprijatni i vrlo dugo traju i ne možete prosto dete da smirite, kao i naravno vlasnici kućnih ljubimaca. Nažalost se često dešava da upravo u tim novogodišnjim noćima oni izgube i život. Da se ne ponavljam, tehnička kultura, opšta kultura, u redu je, nova godina je, proslavi, pa... Pa mora se pucati, šta sad što? Pa da, ajde, da kažemo, da ne budemo baš toliko... U tradiciji nam je, da. Tako je, po tradiciji, ali ne moramo mjesec dana pre, pa svaki dan. Pa svaki dan, upravo tako. A deca vole izazove i svašta sa tim petardama. Ja sam gledala ko drže tako petarde, što duže ko drži u ruci pa onda baci. Ja to kad vidim i to ono do trenutka dok ne krene pa onda ih bacaju. Jeste imali ovih slučajeva upravo kada su petarde ili ova vrsta zapaljivih sredstava koje nam stvaraju prividnu radost? Meni se to zaista tako čini jer je prividna, jer sljedećih trenutka već može biti tragična. Pa imali smo svakako, s obzirom da ono o čemu smo malo čas pričali, vi objekte možete osigurati, ali ljudi negde zaboravljaju da treba i sebe da osiguraju. Mm-hmm. I to je veoma bitno, s obzirom da u tom slučaju povrede imaju pravo, naravno da niko ne može nadomestiti taj duševni bol, taj strah koji se dogodi, ali bar materijalnu neku odštetu, jer se tu pojavljuje i odsustvo s posla i troškovi lečenja i sigurno da nam to znači u tom trenutku. Ono što također zaborave kada dođe do požara ili do neke ovakve situacije je da su vrlo često oni osigurani, a da to o tome ni ne razmišljaju. Zašto ovo kažem? Poslodavci imaju obavezu da osiguraju svoje zaposlene, zakonsku obavezu, tako da ako ste zaposleni, vi ste izvesno osigurani već od povrede. Oni to najčešće rade na 24 sata dnevno, što znači da ćete biti osigurani bez obzira da li vam se povreda dogodila kod kuće ili na poslu. Naša deca, studenti, učenici su osigurani preko škola, preko fakulteta, vrlo često. Da, mi to vrlo često i ne znamo. Apsolutno zaborave to i sete se posle 3 mjeseca ako čuju da je neko negde nadoknadio štetu, pa imao sam i ja povredu. Da, ako imate dete koje je u školi, ono je izvesno osigurano, također na 24 sata, bez obzira da li je do povrede došlo u školi ili na putu do škole ili kod kuće. Također, uvek se možete osigurati individualno, znači kao član domaćinstva i svoje članove domaćinstva. Sam sebe osigurati. Apsolutno. Vi tada birate, ono o čemu smo govorili, da li je to trošak. Vi tada birate na koju sumu želite da se osigurate. U slučaju da do povrede dođe, tu može biti određenih nedoumica. Ako do povrede dođe, mora postojati određeni stepen invaliditeta, makar 1%. Makar, znači, ne može to biti samo pretrpljeni bol određeni, mora postojati određeni stepen invaliditeta, a prema tom stepenu se onda određuje i naknada. Tako da evo ovom prilikom i apelujemo i na to, osigurajte se, a ako i niste to sami uradili, neko je vrlo verovatno već to uradio za vas ili ste zaboravili da ste to učinili. Proverite. Upisom dece u školu. Proverite na početku godine, da li ste osigurani. Da. Tako je, na početku godine roditelji plate za decu osiguranja, a onda u toku godine to zaborave. E pa dobro, mi smo tu, ovo što ste vi malo čas rekli, zaista i ta odgovornost medija, slažem se s vama u potpunosti na sve ove teme, zato smo nekako i osmislili ovu emisiju da pričamo svemu onome što jeste naš život i naša svakodnevica i način na koji mi osjećamo probleme i osluškujemo, bilo u prodavnici, na pijaci od naših prijatelja, i ovo jesmo mi danas. Evo tu malo pred novu godinu, nažalost sa ovim skorom koji se odnosi na povećan broj požara na teritoriji grada Beograda kada su objekti u pitanju, ali na svesnost to da je početak sezone, a svesni i toga da bi smo trebali nekako da podignemo nivo kulture kada je protivpožarna zaštita u pitanju. Evo, tako bih ja zaključila. Hvala vam veliko što ste ovog popodneva pronašli vremena za naše dragi sugrađani i što ste nam zaista otvorili neki novi vidik na sve ove teme. Jedna je oblast u pitanju, ali zaista mnogo tema. Bilo je zadovoljstvo. Evo da vidimo kako su gledaoci glasali. Vas 69% imalo opekotine, a vas 31% nije imalo opekotine. I evo, nije ovaj broj, kako da vam kažem, pa nije baš zadivljujući, moram priznati, kao da se nekako podrazumeva da u toj takozvanoj najluđoj noći mi treba da se vratimo sa nekom određenom povredom.
Sećam se toga koliko je bilo neprijatno vodeći novogodišnji program godinama unazad, kada prosto klinci u jednom trenutku da bi podelili tu radost, zapravo na nas voditelje bacaju petarde, sva sreća neke duge jakne, pa smo se tako sačuvali, ali i te stvari treba promeniti uopšte u svesti i odgovornosti i oni koji su roditelji, a i već tinejdžera, slažete se sa mnom. Hvala vam što ste bili tu još jedno. Mi prelazimo na priču o jednoj hrabroj devojci. Mlada, Novopazarka, Dina Tatarević, studentkinja psihologije na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru. Dina ima najveći stepen oštećenja mrežnjača oka i cerebralnu paralizu. Kaže da se uprkos iskušenjima sa kojima se susreće, prosto želi da ostane pozitivna, a i boga mi i niže uspehe. Cerebralna paraliza i retinopatija, znači to su moji, da kažem, problemi sa kojima se ja suočavam, ali oni nisu prepreka u mom uspehu i u mom školovanju. Heroina i primer drugima, Dina Tatarević, motiviše one koji je okružuju. Želi da priča o tome šta može. Mnoge stvari, kaže ova 20-godišnjakinja, ne mogu svi. Moj put i kroz osnovnu i kroz srednju nije bio lak. Imale su tu razne prepreke, ali kao što sam malo pre rekla, za mene prepreka ne postoji. Ja ono što želim da ostvarim, ja to ostvarim, pa makar bilo za godinu, za dve, uglavnom ostvarim svoj cilj. Dina je bila najbolja učenica oštećenog vida u Srbiji. Nastavila je tim putem. Dina studira psihologiju i druga je godina Državnog univerziteta. Ocene na fakultetu su dobre, imam sve osmica, devetka, desetka, uglavnom dobro mi je krenuo fakultet i ono, to je nešto što ja razumem i gde se lako snalazim. Dinu u stopu prate svi članovi njene porodice, tu su, kaže, da je bodre ako posustane. A moja porodica je meni veoma značajna podrška i ja... Iskreno, da nije moje porodice, ja ne bi mogla dalje, jer ponekad se desi da i ja ne mogu baš stalno ono da sam vedra, da sam, nekad mi se desi da više prosto umorim se, ali oni su uvek tu koji mi govore moraš dalje, nastavi dalje, nekako vetar u leđa su mi veliki da nastavim dalje. I pored svih vrlina ostala je skromna. Želja joj je da popravi šesticu iz engleskog, a cilj u životu da bude novinarka. Pa, moji ciljevi su, na primjer, da budem na televiziji ili na radiju. Uglavnom, to su moji neki ciljevi, da vodim neke emisije, da sam stalno aktivna u tom pogledu, jer ja od kako sam, ono, kako odrastam, ja nekako želim je da budem novinar i da budem na televiziji. Dina kaže da se nije suočavala sa problemima, da ljudi nemaju predrasuda, a da u Novom Pazaru narod koji okružuje gleda samo kako da pomogne. Da, čućemo taj intro muzički za sljedeću temu. U sred dana u dečijem dispanzeru u Leskovcu bivši partner napao je ženu pred njenim, ali i drugom decom koja su čekala na pregled. Žena se nalazi u teškom stanju pošto je pretrpela više ubodnih rana po licu i telu. Na nasilje ne smemo da ćutimo, na njega se mora reagovati. Ako se predugo čeka, za neke žene može zaista biti kasno. Od početka ove godine u nasilju u porodici ubijene su 22 žene. Sa nama u studiju Hajrija Ramadani iz Udruženja žrtava nasilja i Svetlana Ceca Kitić, rukometašica, koja je nažalost i sama bila žrtva nasilja. Uključit će nam se i Marina Minić, koja je također bila žrtva. I vas, dragi gledalci, pozivamo da se uključite naravno putem našeg broja telefona i kažete nam mišljenje zašto žene uopšte trpe nasilje. Priča o Marini Minić dospela je u javnost pre skoro 4 godine, 2 nedelje pošto je raskinula sa svojim tadašnjim dečkom, on ju je pronašao na njenom novom radnom mestu. Izvadio je pištolj i nju je pucao 4 puta, a onda je pucao sebi u glavu. On je umro istog dana, a Marina je preživjela. Jedan metak prošao je kroz kičmu i dan danas se bori sa posledicama svog ranjavanja. Mislim da je Marina na telefonskoj i video vezi.
Čekamo da se uključi, a ja želim vama da poželim dobrodošlicu u ovu emisiju. Hvala. Mnogo ti se radujem što si tu. Hvala. Zvala sam te na mnoge teme. Da. Ali dobro, pričamo o ovoj koja jeste ozbiljna. Vi ste dobro, mnogo mi je drago sada da vam vidim lice onako kako jeste, jer smo nažalost imali priliku da pratimo različite faze, prosto kako ste izgledali u trenutku kada ste bili žrtva nasilja. I sad, ne znam, važno je da gostujete u emisijama, a opet sa druge strane, da li vam to nekako budi upravo to neko sećanje na sve što ste prošli? Kako, ja jesam bila u sigurnoj kući godinu dana i zbog toga smo i osnovali ovo udruženje gde ćemo pomoći ne samo sebi i drugima. Trebamo dizati svest i Bogu hvala imamo dobre ljude koji nam pomažu, kao Ceca Kitić što se uključila. Uključili su se mnogi javne ličnosti, tu su nam svi podrška, Vanja Bulić, Suzana Mančić, Milica Dabović, mislim, i mnogi, mnogi, da ne zaboravim sad nekog, da ne nabrajem. Stvarno, kroz te aktivnosti koje mi radimo svi zajedno, želimo da probudimo svest, da vratimo samopouzdanje institucijama, gde institucije moraju mnogo oštrije da reaguju i da se nasilnici počnu malo nekako poštuju te institucije, jer, kažem vam, žrtve su izgubili poverenje u institucije, a nasilnici više se ne plaše institucija. Ceco, evo, govorimo mi o čitavom tom procesu, pa smo imali situaciju da ekipa, kada pozovete policiju, izađe na teren, pa sada mi imamo dve različite priče. U Beogradu, s obzirom da je zakon pooštren, to se negde i menja. Ali u manjim sredinama, razgovarajući na ovu temu sa svojim koleginicama koji čine tim ove emisije, onda kažu ne, ne menja se. Često će vas ostaviti i dalje sa počiniocem, a vi ste žrtva u tom trenutku. Često će policajci reći, aj, vas dvoje ne, bre, da pravite ovo, aj, završite. Ili počinitelj ima neku vezu u policiji. Takođe, čak to ide i do viših instanci. Ja sada prepričam ono što mi je koleginica prepričala kao jedno od iskustava njenih prijateljica. Pretpostavljam da vi onda pričate o tome da se tu negde gubi poverenje u institucije, a s druge strane, očigledno i kada postoji ta zabrana prilaska koja ovde često se iskazuje i zapravo tako se završi, pokazalo se da ona zapravo ništa ne znači i da, evo konkretno i u ovom slučaju, da je mladić prišao. Ali je malo pre rekla dobro, mi treba da uradimo nešto čem bi žrtve dobile samo pouzdanje, a nasilnici da se plaše. A ukoliko samo, kako ćemo da ih uplašimo? Samo većim kaznama. Oštrijim, drastičnim, to samo može zaustaviti nasilnika ili ti već potencijalnog ubicu. A žrtva će imati više samopouzdanja, verovaće institucijama i onda smo tu dobitnici. Ja mislim da je to pravi put da uradimo nešto. Da, jer vi morate da budete zaštićeni. Mi ovdje imamo sad specifičnu psihologiju. Nažalost, obe ste prošle kroz ovu priču. Specifičnu psihologiju, a to je kada već postanemo žrtva, onda smo duboko zaglibili u svemu tome. Tad ne znam nikoliko smo u mogućnosti da pružimo bilo kakvu vrstu otpora. To se često završi tragično kada žena treba da zaštiti svoju decu ili samu sebe i onda je to taj čin kada žene ubijaju zapravo nasilnike, ali nema potrebe za tim, zašto bi one odlazile posle toliko godina mučenje, zapravo i odsluživale svoju kaznu. Tako da, a opet s druge strane, ostavili su te prijatelji ili ti prosto njega štitiš, im postoji i ta opcija. Postoje različite opcije kada smo mi uopšte u tom stoholskom, uslovno rečeno, sindromu ili bilo kako. Da, ili nerazumevanje porodice. Ima porodica koja ne prihvata žrtvu i ona je na kraju prinuđena da se vrati. Ti imaš ono varijantu, to znaš, teco, kada ti kao kad bi otišao kod mame, eventualno ti kaže, ajde, ne glupiraj se, idi, vrati se kod muža, raspredi se. Jednostavno neće, idi, vrati se. Uvek nailazimo na osude. Evo, mi u udruženju kad god hoćemo da zaposlimo žene, znači neke firme već nam postave samo tri pitanja, to su kako će da dođe od tačke A do tačke B od nasilnika, da li ona psihički sposobna i ko će njoj da čuva decu. Što jeste tačno, ko će njoj popodne da čuva decu. Nigde ne može da nađe posao gde bi radila samo prepodne. Sve firme imaju dve smene, a kao što znate vrtići rade samo prepodne. Tako da popodne većinom slučajeva ostaju deca sama
ili se snalaze na nekoj jednoj drugoj da čuvaju decu. Čekajte, šta to onda znači? Da su one potpuno ostavljene od porodice? Pa znate kako? Većinski, mislim, ne sve naravno. Mi imamo, na primjer, primjer gde naša jedna korisnica ima podršku oca, ima podršku majke, bake, ali ona kad je došla kod oca, nasilnik je i oca pretuko. Tako da onda ona otišla kod bake u kući, tu je bacao koktele na tu kuću, zapaljive neke. Molotavljive, da. Da, tako da ona je bila prinuđena stalno da menja boravište ili da bude podstanar, da bi ona opstala sa detetom. Zapravo da beži. Da. Gde mi nailazimo na još nerazumevanje, to je sudstvo, gde nam pred nasilnikom pitaju koja je vaša adresa. To uopšte u sudskim sporovima ne razumem. Generalno. Da, mi stvarno menjamo stalno te stanove. Prvo što jako teško nađemo stanove. Nijedan stanodavac neće da da stan ako čuje da se žrtva nasilja, ne bi onda imao problem sa nasilnikom. Da, koji će dolaziti noću da kucati na vrata, da i u alkoholisanom stanju ili ovakvom ili onakvom. Da. Tako da, evo sad se nam potpuno otvorili. Ja uopšte nisam znala za sve te probleme koji se dešavaju čak i trenutku kada vi izađete iz tog začaranog kruga, da je vrlo težak put vraćanja u normalan život, u normalne tokove. Zato mi sad imamo tu jednu tribinu 15. u opštini Stari Grad u 16 časova. Da li poznajete žrtvu nasilja i šta ste učinili da je pomognete? Jer žrtva nasilja ima, tek se dešava nasilje od strane okoline kada ona izađe iz nasilja, jer mnogi nemaju razumevanja i ne prepoznaju žrtvu nasilja. To ne mogu da razumem. Bez sve žale. Ti kao sportista možeš tu psihologiju da shvatiš. Reci mi, Ceco, kad si prepoznala da si već u kategoriji žrtve nasilja u onom trenutku, jer mi imamo ovde malo, mi volimo uslovno rečeno, i odide od tog prvog šamarčića koji se desi, eventualno gledanje telefona, već tu kreće ludilo, gledanje telefona, kad si došla, šta si obukla, pa eventualno sad novih generacija to ispred splavova često, nažalost, vidite te situacije. Pa čak i ako biste odreagovali, ja sam tako je uvek reagujem kada vidim takvu scenu, možete dobijete reakciju od devojke koja je kao, aj pusti, kao mi smo u nekoj raspravi, jer on joj tada dokazuje da je voli, jer je iskazao neku ljubomoru. Tako da tu postoji niz zamki kada si mlad, kako to hoću da kažem. A onda već kada si stariji, kada si shvatila šta ti se dešava i zapravo da pored tebe je problematičan vrlo čovjek. Ja sam imala malo specifičnu situaciju, da sam bila tada u inostranstvu, u Italiji igrala sam i pomalo mi je to i nekako kočilo da odmah reagujem, a da prepoznam trebalo mi je dugo vremena, prosto nisam mogla da shvatim da od čoveka koji me obožavao, voleo, da počinje da biva nasilnik, ljubomora koja se na kraju pokazala da je napad najbolje odbrane, ili on mene varao. Tako da sam u tom prvo sam mislila da proći će. Druga stvar, već sam bila razvedena pre toga, pa sam uporno pokušavala taj brak da spasim i zbog malog deteta, zbog Mare koja je tada imala 2-3 godine. Sve me to sputavalo i sve sam mislila prestat će. Malo me bilo sramota tamo, ja šta reći ovom čoveku, sve dok nije došlo do toga da zaista sam više bila primorna, kažem, nisam mogla više da trpim i rekla sam ili me ubi, jel ja stvarno idem od tebe. Ili me ubi, ili ne mogu došlo. I psihičko i fizičko zlostavljanje. Da, jer on je u jednom trenutku i ukrao Maru, ukrao, da tako kažem, posle njega da vratim, nema deteta, nema njega, i onda je bio uslov da ja nju da je vratim, da mu ostavim, ne znam, stan, pare i tako dalje, tako da je malte ne, na kraju sve bilo užasno, ali sam bila spremna na sve, samo da me ostavi na miru i da ide od mene. Kažem, nažalost... A što posle? To, posle rastanka? Posle me još uvek malo maltretirao, ali kada sam upoznala mog budućeg muža i kada mu je rekao, evo sad svaki problem koji imaš sa Svetlanom je moj problem, od tog trenutka je
prestalo uvek, sve. Čini mi se da je iskustvo da uvek mora da se pojavi žena kada je sama, sama u ovoj priči. Onda tačno, to je tačno jako teško kada ne postoji ta neka figura koja bi stala iza nje i rekla je sada je kraj. Brat, otac. Ali grešimo, zašto bi mi uvukli u problem nekog drugog kad mi već imamo državu, imamo policiju, imamo centar socijalni rad, da, imamo nekog... Da, pričam samo šta su iskustva generalno i kako upravo ovako dezavuisan čovjek, ovo što je Ceca pričala, jer to postoji u psihologiji, oni su strašno šarmantni. Oni strašno dobro, njih društvo strašno voli. I niko ne može ni da ti poveruje šta se dogodi u onom trenutku kada oni stignu kući. Tako da tu postoji jedna specifična, kako bih rekla... Oni su jako tihi. Da, prosto ti ne možeš da shvatiš da nam bude taj lepi, simpatični, zgodni, elokventni čovek, potpuno šarmantan, pretvara se u životinju koju ti ne prepoznaš i prosto u tom šoku prolaze dan i dan i ti misliš ne, ne. Imaš i ono često, on kaže kao pa se pokaje, pa kao useče i suze, kao neću nikad više, ne znam šta se desilo. Ljubit ću se ako me ostaviš, evo sad ću odmah i to su takve manipulacije ozbiljne. Ozbiljne manipulacije, ali on ne manipuliše samo s nama, on manipuliše sa celom okolinom. Pa sa okruženjem, da, to u tome je specifičnost njihova. Oni prvo nas odvoje od svih, od koleginica, od familije, od svih. To je prva ideja njihova. Eto, recimo tu već, evo, možemo da kažemo da ne bi došli u situaciju koju sam ja došla ili Hajrija, da već tu, da im bude tu prvi pokazatelj, nemoj šta će ti ovo drugarica, ovo, upravo to je prvi korak koji oni čine da te odvoje od svih. Da bi onda mogli tobom da vladaju i da ne bi mogo više ni da se obratiš nikom za pomoć u ovom smislu kada je porodica u pitanju. Marina nam je na vezi, pa naravno nastavljamo razgovor. Marina, dobroveče, vam želimo. I evo, pretpostavljam da ste čuli... Da, čujemo se odlično. Čuli ste i Hajrinu i Svetlaninu priču, pa... A mi uveli upravo vašom pričom, nažalost. Hvala Bogu da ste živi, mislim, bukvalno tako, jer namera počinioca to nije bila, već zapravo pretpostavljam da i vi nekako budete usmrćeni što je on kasnije i sebi učinio, ali vi ste spašeni. Eto, Bog je tako hteo. Kako ste, Marina, i kako uopšte kada govorite na ovu temu i hvala vam što govorite, kako je to osjećanje? Je li to nekako se vraćaju slike ili je to daleko iza vas? Pa prvo, hvala vam što ste odlučili da me uključite u program. Sada više nije problem da pričamo o svemu tome što se desilo, ranije je bilo. Pretpostavljam. Sada sam već sve to prevazišla. Kako? Uz čiju pomoć? Najviše sami, znam, ali da li je u tom procesu morao neko i da vam pomogne? Da li ste potražili stručnu pomoć? Jesam, ja sam odmah po povredi sam pričala sa psihijatrom i on mi je dao neke smernice. A posle toga mi je porodica bila najveća podrška i razgovorom i sa njima i sa prijateljima i sa okolinom i svi koji su htjeli da slušaju, ja sam s njima pričala jer to je meni pomagalo da izbacim iz sistema sve. Bravo, da se govori stalno, da se ponavlja, da, i to je jedan od načina da prevaziđemo, pričam iz ličnog iskustva. Ono što hoću da vas pitam, šta se zapravo dogodilo? Koliko ste vi dugo bili u vezi sa svojim mladićem i koji su to bili, evo, Svetlana i Hajrija, pričali smo upravo o tim nekim prvim znakovima koje mi, kada smo tako ludo zaljubljene, nekad zažmurimo, nećemo da ih iščitamo ili iščitamo na pogrešan način, a nekako uvek krene od ljubomore, ne znam da li u vašem slučaju bilo tako. Pa u ovom slučaju nije bila ljubomora, nego jednostavno njegovo ponašanje je postajalo sve agresivnije i agresivnije i to je meni počelo da smeta i onda sam ja uzvraćala isto nekom agresijom, da kažem, u samoodbrani. Prosto nisam dala na sebe, ali to nisam na vreme zapravo prepoznala sve to što je moglo da se desi. Celu tu priču sam ostavljala po strani kao neće se desiti. Mislim, nisam imala pojma da bi uopšte mogla tako da se završi. A zašto? Koliko ste dugo bili u vezi? Niste mi na to pitanje odgovorili. Dve godine, skoro dve godine.
kad je to agresivno ponašanje, šta je povod? Mislim, da bi se čovjek agresivno ponašao, mora biti povod, da li konzumacija nečega ili određena situacija. Šta je bio povod kada on je počeo da pokazuje te oblike agresivnog ponašanja, prema vama konkretno? Prvo, na početku je sve bilo super i savršeno, da se razumemo, jer svaka veza počinje tako divno, da? Da. A već pred kraj naše veze, posle recimo godinu i po dana, tih poslednjih par meseci, to je postalo onako prilično nepodnošljivo, jer on je počeo da pije mnogo više nego što je recimo dozvoljeno onako nekim kulturološkim socijalnim granicama. Tako da to je bilo nešto što mu je davalo valjda tu snagu i podsticaj, pa da. Je li onda određena situacija, tipa ukoliko ste zajedno u kafiću pa se njemu učini da ste nekog pogledali, da se zadržao duže pogled, izazivala tu agresiju, ili je prosto vaš zajednički odlazak kući se samo završavao činom, odnosno aktom agresije? Ne, ne, nije bilo nikakve ljubomore. Ja nisam davala povoda za to uopšte. Pa znam, obično ne dajemo, ali se to dogodi. Pa da. Oni iščitavaju drugačije. I šta onda? Onda uđete u stan i onda krene neka vrsta torture koja može biti prvo psihička sa nekim mnogobrojnim pitanjima, ili odmah krene to agresivno ponašanje prema vama? Ne, to je bilo sve psihički na početku. On je, nikada me nije ni udario ni ništa. Zato ja nisam ni kontala to da će doći do toga svega. To je više bilo što si ostala kasnije na poslu, što nisi došla ovim autobusom, što je ovo ovako, što je ono onako, što nisi usisala kuću i tako, mislim, te gluposti. Pa to je ljubav. I onda kreće... Baš gluposti, to su stvarno bile baš gluposti. Dobro, i onda kreću svađe, pretpostavljam, intenzivnije. I vaša želja za izlaskom iz veze. Jest, jest. Dobro. Ja sam 2 ili 3 puta pokušavala da izađem iz te veze. Šta vas je vraćalo? I to je tipično bilo, nemoj bit će bolje, nemoj popravit ću se, nemoj me nećemo više da se svađamo. A ja sam eto uložila i toliko truda i toliko emocija i vremena u tu vezu. I onda je to bio neki moj razlog da ostanem tu. A jeste ga voleli? I tada? Pa to je već tada postalo sve manje i manje. Sve manje i manje, da. I onda šta se dešava? Uspevate da izađete iz veze? Mislim, kako se stiglo do ovog tragičnog... Ne, ja sam iz te veze izašla tek kad je on mene pretukao. A znači dogodio se taj i fizički akt na kraju. Znači na početku nije bilo batina... A onda se dogodio taj fizički akt. Koliko je bilo bolno, mislim, u smislu, ono kao pretpostavljam da ste sa značajnim povredama izašli te večeri, iz te priče, ste imali mogućnost nekog da pozovete policiju, roditelje, prijateljicu, zaključeni u stanu, obično to tako biva. Tako je. Ja sam ostala zaključana tu i ujutro me on odvezu na posao i... Ja sam čekala 3 dana da bi izašla iz te kuće. Jer ja sam bila u šoku, ja nisam znala šta se meni desilo. Ja sam bila jedna od onih osoba koje to ne može shvatiti, koje to neće da dopusti nikad, eto, opet mi se desilo. I potpuno sam u šoku bila i dok mi nije došlo do glave šta se zapravo desilo i koliko je to pogrešno, ja nisam uopšte smogla ni snage, ni načina da odem. E, onda sam uz podršku određenih ljudi na poslu i porodice svoje, jer sam ja njih tek tada, taj 3. dan, zvala da im kažem šta se desilo. Da, šok. I odlazite iz veze, ali svesni toga da je on sad postaje već progonitelj, koliko sam shvatila, i da vas zapravo prati, sačekuje ukoliko ste bili kod roditelja, onda ispred stana roditelja, ukoliko ste kod prijateljice, uvek pronađe adresu. To oni imaju takođe tu specifičnu mogućnost i mogu da vas čekaju po 6-7 sati, takođe ni to im nije strano do trenutka dok vas ne vide. Je li to tako izgledalo ili kako? Pa slično je izgledalo, jer mi smo radili tu na istom mestu. On je radio na groblju, ja sam radila u Cvećari na groblju, tako da mi smo se viđali tu svaki dan. I ja jesam dala otkaz, ali sam eto čekala da ispoštujem taj otkazni rok, 2 nedelje, i da odem.
I on je pokušavao, da, zaista i sačekivao je i molio je i koliko god sam ja odbijala, nije to bilo ništa njemu značajno, da bi na kraju odustao od svega toga i prestao i da se javlja i sve. I ja sam mislila, eto, gotovo je, super. Super. Prihvatio je konačno i dobro. I koliko je prošlo vremena? Koliko je prošlo vremena od tog trenutka kada vi mislite, super, ova veza je završena za mene, do ovog pokušaja ubistva? Par dana. Samo par dana. Samo par dana. I on se pojavljuje ispred vašeg radnog mesta? Jeste, ali ne tu gde sam radila. Aha. Ne tu gde sam radila na groblju, nego u drugoj trećeri na popodnevnom poslu, jer sam ispomagala u jednoj drugoj trećeri. Dobro. E, on se tu u stvari pojavio. Tada su gazde i koleginica otišli, ja ostala tu da radim, on je onda sačekao dok svi odu i onda je ušao i ništa, samo je pucao. Samo je pucao. Marina, vi ste, ne znam, mislim, ostaje malo zatečena, reagujem na ovo, ne mogu da napravim distancu. On je pucao u vas, a potom istog trenutka je pucao i u sebe, je li tako? Odnosno, pucao sebi u glavu ili kako? Da, prvo je 4 puta pucao u mene, pa onda u sebe. I on je završio tu sa svojim životom, a vi ste ostali povređeni i sada ste u kom stanju, zapravo u kojoj fazi? Ja se nadam u stanju oporavka i da će biti sve bolje i bolje i ne znam kakva su predviđanja lekara, ali kako ste sada? Pa ja sam korisnik invalidskih kolica od tada sa dijagnozom paraplegija i borim se sa tim stanjem, funkcionišem normalno koliko god mogu, mislim, samostalna sam i sve, to zaista je odlično kako može biti i u koliko lošem stanju ljudi mogu biti posle, mislim, takvih povreda. Ali svejedno se borem. Ja sam u rehabilitaciji, išla sam na tu operaciju na Tajlandu, gradili smo taj elektrostimulator, sada sam na vežbama, tako da trudim se da bude još bolje, trudim se ne baš da se vrati na staro, znam da ne može, ali da se poboljša. Jeste se zaljubili umeđu vremenu? Još uvek ne. Ne. Imamo ti brzo oporavak. Da, koliko je prošlo zapravo od svega toga što se izdešavalo? U februaru će biti 4 godine. 4 godine. Vama je potrebna sad i jedna pomoć, mislim, naravno, tu su i prijatelji i porodica, ali ta sredstva koja su vam potrebne, jer ste evo na Tajlandu ugradili taj elektrostimulator, što ste nam malo čas rekli, šta je sledeća faza i kako mi možemo da vam pomognemo? Vi ste nam ispričali priču i nema razloga nikoga da pozivamo i da apelujemo na pomoć, nego potrebna su određena sredstva koja bi trebala da se prikupe, koliko shvatam. Da biste mogli da uradite šta? Pa ja bih bila zahvalna, da, svima koji žele da pomognu, koji imaju volju. Ja svakako treba i da se vratim na Tajland, na remapiranje aparata, na ažuriranje tih programa koje imam i umeđu vremenu za rehabilitaciju, a za to jesu potrebna određena novčana sredstva. Ja imam broj u Budi Human fondaciji, a to je 758 na 3030. Tako da tako sam skupila i prvu sumu novca koja mi je bila potrebna kada sam odlazila na Tajland i dalje je taj broj aktivan. 758 na 3030. 758 na 3030, Marina, je li tako? 758 na 3030. Šta bi, evo, u poslednjoj rečenici, toliko nam je vremena ostalo, zapravo bila neka vaša poruka i da li uopšte postoji univerzalna poruka za neke devojke i mlade žene koje nas gledaju ovog trenutka? Svaki put drugačije pokušavam da preformulišem to kada me pitaju, a to je da. Ako vam se čini da je nešto loše, uglavnom je to zato što zaista jeste loše. I postoji tako puno brojeva i ljudi i organizacija koje vam mogu pomoći, SOS, Udruženje za zaštitu žena, Viktimološko društvo Srbije, svi su ti brojevi besplatni i anonimno je i uvek se može pozvati ukoliko je nekome potrebna pomoć. I ukoliko pomislite da vam je potrebna pomoć, to je zato što uglavnom jeste.
Marina, veliki zagrljaj odavde i poljubac i naravno želja za što boljim stanjem i naravno ti želimo da ponovo počneš da veruješ u ljubav i da se nekako dogodi oni pravi. Hvala ti veliko što si bila deo emisije Mi danas. Bila ovo Marina iz Novog Sada. Pozdrav Marina. Da, i pozdrav za ostatak porodice, naravno, koja je tu i koja te podržava. Da. Ovo je baš bilo teško. Teško, mnogo teško. Da. Ovo je bilo teško, ali nije ni vaše bilo lakše, nije ničije. Ne, ja uvek kažem ženama, nemojte dozvoliti da budete žrtve nasilja. Mi, ceca, nismo žrtve. Žrtve su one koje, evo ovako, kao Marina prođu ili žrtva je ona koja više nema. Eto, kao ove godine što imamo 22 žene ubijene, to je poraz za nas, celo društvo. Tako da, kažem opet ženama, na vreme kažite ne nasilju. Cece i ja smo na vreme, čini mi se da smo na vreme sad. Ali meni je mnogo žao Marine, mislim, znam kroz šta je prošla, ali... Kako vi sada prolazite u toj priči? Sad, naravno, osnaživanje postoji žena, kako bih vam rekla, i to je sad jedna misija koja je, ono, ne znam, mnogo jaka, kada prosto možete da sednete tu sa ženama koje su to prošle i koje vas razumeju. Ali opet, sa druge strane, moram da vam postavim to pitanje, jer ste nekako lepe i dalje mlade žene. I da li zaista je potrebno dugo vremena da biste vi nekom novom muškarcu poverovali? Pa treba dugo vremena. Mislim, ja 7-8 godina već pomažem i sebi i drugima, tako da treba vremena. Prvo, mi još nismo izašli iz toga, zato što, na primjer, evo, suđenje traje 7 godina, meni još nije završeno. Ja kažem, mi smo još u braku, zato što se još suđenje nije završeno. Znači, daj mi slobodu, pusti me, završi s tim suđenjem, ne želim više da se vraćam na to. Jel imate priliku da ga srećete, viđate, jeste to uslovili da se ne pojavljujete zajedno na suđenju, postoji ta opcija? Ne postoji ta opcija, ne postoji, čak moj sin nije hteo da dođe iz Irske ovde, zato što jednostavno kaže, mama, nema zakona, zašto bi ja dolazio, hoću da se uključim preko... preko Skype-a, da, sad postoji mogućnost i tako, da. Pa čudno mi je nekako odgovorila sudija, kaže, pa otkud ja znam s kim ću da ja pričam, možda je pas na drugoj strani. Da, tako mi čudno odgovorila, tako da pas na drugoj strani, kaže, ne znam s kim ćete vi mene da povežete, otkud ja znam da će da bude vaš sin. Postoje načini kako se to ustanovljuje, ovo je vrlo začuđujući odgovor i naravno da postoji telo kada su sudi u pitanju kojima možete da se obratite sa žalbom na ovakvu vrstu komentara. Naravno, pa znate kako, u ministarstvu stvarno na scene, ja sam sad u radnoj grupi za izmenu dopunu zakona da se trudim za žene da imaju jedan zakon gde će stvarno, mi imamo lepe zakone, samo treba neko da isprovede. Da isprovede, da. Tako da mi kroz naše akcije, ovo što imamo tribine, pa modne revije, pa sad imamo i humanitarnu jednu. Da, imamo, ja se izvinjam, imamo 22. ona moja na Radničkom, ja se zahvaljujem sportskom društvu Radnički, Stanki Pejuć je nam ustupila besplatno taj prostor da ćemo organizovati ovaj jedan ručak humanitarni s početkom 15 časova do 18, gde može dođe svako ko želi da pomogne, imat ćemo lepo druženje, švedski sto, pa to je lepo, to je lepo i pretpostavljam da je potrebno nekako i da bismo i smestili te ženice i devojke i pomogli im u tom nekom periodu tranzicije, hajde da kažeš, da su uvek sredstva neophodna i vašoj organizaciji, da se nekako... Tačno, ali sa ovakvim sudijama koji tako nešto odgovore, mislim da nećemo daleko stići. Ja bi tog sudiju, pa ne znam, sad baš sam besna. Pa prosto sam besna. Ne znam, pa pretpostavljam da jesi. Tako nešto reći, to prosto ne mogu da verujem, zaista. Da, ali su nam važnije ovakve žene, poput Cece. Da, jako su nam važnije. Zašto to kažem, ne mislim, naravno, njenu poziciju kada je sport u pitanju i to uzimam u obzir, ali na tu jednu snagu koju znam kad je Svetlana u pitanju,
kao samohrani roditelj, hajde da kažemo, četvoro dece i velikih izazova koje je to... Troje dece. Troje dece, izvini, molim te. Ali kao da ih je petoro. Sa toliko energije od Mare pa svih ostalih. Jedne energije i zapravo prevazilaženja svakog problema koji se tebi dogodio i nekako kroz život. Super mi je što je sve to iza tebe i što nekako sad ti možeš da biraš i da budeš u toj poziciji. I jako mi je drago što mogu da pomognem, zaista se srcem dajem i dušem. Ceca šalja jednu lepu poruku, znači možeš da se boriš i sa problemima i da budeš svetski prvak. I da budeš najjača igračica sveta. Možda sam tada i najbolje igrala, sam negde bežala od svega toga, ali evo stvarno... Da, to ljudi ne znaju da smo nekad u svojim profesijama najboljima da nam se kod kuće dešava pakao. Jeste. Zato kažem, Ceca nam je najbolji ko nekako može da pošalje snažnu poruku. Nećemo ništa uspeti ako institucije država ne pruže pomoć, jer naša borba će biti uzalud ako bude takvi sudija koji bude tako odgovaralo, ili ako budu blage kazne za počinioce. Jer smo upravo vraćamo se na početak onoga što je Harija rekla, a to je oni treba da se uplaše, a žrtve treba da budu potpuno sigurne i da se osnaže i da ne bude ni ovakvih pitanja ni potpitanja kada je posao u pitanju, već da se najnormalnije implementiraju u društvu. Jeste i porodica isto koja mora dati svu pomoć i biti u žrtvu nasilja, jer par puta se dogodilo i čitala sam da ta žena nema gde li porodica ne prihvata, vraća i kaže idi vrati se svom mužu, mi nećemo. To se na jugu dešava. Eto, to je isto druga stvar, da je porodica mora biti. Na jugu je to uglavnom, jer tamo je malo patrijarhalno zatvoreno i sramota je da si se ti sad nešto vratila kući, da nisi znala da razrešiš svoj problem. Ovo se u Leskovcu dogodilo, gde stvarno u Leskovcu mi toliko imamo potrebe. Slučajeva mnogo. Mi imamo kancelarije u Nišu, inače, jer mi imamo sedam kancelarija po Srbiji i imamo u Sarajevu kancelariju, gde stvarno kroz tih poruke što nama šalju apel za pomoć. A kako da vas, evo ovo što nam je Marina rekla, kako na primjer sad žena u Leskovcu, kako da vam se obrati za pomoć? Pa eto, samo može društvene mreže sve, udruženje žrtava nasilja HAIR. HAIR znači hrabar, autentičan, jedinstven, ravnopravan. Dobro. Ili 064-482-9599. To su ti telefoni, dođu do vas i zapravo, a prepoznale su se mnoge, nažalost, sad u ovoj priči, ovog popodneva, a opet i u ovoj poruci koju je Marina rekla, odmah pozovite neki broj, javite nekom da vam se nasilje dešava. Da, i nema, stvarno je, ako te jedan put udari, budi sigurna da će biti drugi put. Budi sigurna, nemoj da misliš da će prestati, budite sigurni da će. Čim vidite da nešto ne velja, odmah morate reći. To je to, to je to. Veliko hvala. Svesni su i ljudi u režiji da bismo mi mogli sad na ovu temu još dugo i mnogo, ali nam je to zadatak da se onda češće viđemo, zaista. Mi bi doveli ovde, puno bi bilo žena koje su pobedile. Verujem da je tako. Da kažu ne nasilju. Zato nam je bitna i podrška vas. Ma meni je, mislim, s jedne strane zadovoljstvo, da, a s druge strane bih volela da ovo bude što manje ovakvih tema koje se odnose na tu nemoć žena u društvu, ali tu smo da menjamo svako pomalo pa da napravimo nešto veliko. Jeste, mediji najviše pomažu, da vam kažem. Zdravlje vam želim sad u ovim vremenima. Snagu imate. Dođite 15. Da, ajde malo da se družimo. Da se malo družimo i da upoznamo još neke. Biće javne ličnosti, Ceca će biti govornik. Da, to je važno da javne ličnosti, odnosno ljudi prepoznatljivi za širu javnost, govore o najrazličitijim mogućim temama koje muče ovo društvo. Još jednom veliko hvala što ste bili spremni da iskreno ispričate svoje priče i svoje lična iskustva na temu nasilja nad ženama. Hvala. Kikinda je prestonica sova na čitavoj planeti, jer najveći broj sova ušara zimuje baš u centru ovog banatskog grada. Ovo nisam znala. Ove godine ustanovljeno je da ih je do sada došlo nešto više od 230 jedinki, a narednih meseci će se njihova brojnost povećati. Evo jedne lepe priče za budućnost. I ove godine sove ušare prezimeće u Kikindi. Sam fenomen njihovog boravka u ovoj banatskoj varošici prati se od 2007. godine, a tragovi na fasadama pojedinih objekata svedoče da su one tu još iz perioda Austro-Ugarske. Pa ovde ih privlači ono što mi imamo, a to je najpre plodne oranice oko samog centra grada, odnosno oko Kikinde, mnoštvo i izobilje hrane, što je još jedan fenomen da
da sove tokom noćnog lova, ona je noćna ptica, pojede 2 do 3 glodara, a samim tim svakako utiče na očuvanje životne sredine, jer se glodari ne uništavaju na oranicama, znači i ratari nemaju potrebu upotrebe sredstava koje uništavaju prirodu, a samim tim se sutra mogu naći i na tanjiru, naravno, ove svih nas. Iako po prirodi plašljive, sovama ne smeta ni crkveno zvono graja dece iz obližnjih škola, kao ni ritam svakodnevice Kikinđana. Čak kažu da su sugrađani od novembra pa do marta pod budnim okom više stotina parlamentaraca smeštenih među krošnjama lišćara ili četinara. Čitav parlament nas prati sa visine, prati naše sugrađane, šta se sve dešava, znači pomno prati na gradskom trgu. Jato, odnosno skup sova, ne zove se jato sova, nego se naziva parlamentom. To je nešto što je vrlo interesantno. Sova ušara je jedan od brendova ovog grada. Ulaže se mnogo napora u edukaciju svih uzrasnih grupa radi zaštite ove vrste ptica, te razvoja lokalnog ekoturizma. Svakako je doprinalo da ljudi, posebno stranci, dolaze, najviše ima Britanaca koji dolaze i u ovim zimskim mesecima, tačno ih prepoznajete pošto imaju dvogled oko vrata, koji gledaju sove, znači posmatraju ih od rane zore do uveče, u stvari kad god mogu da ih vide i pre lova i posle lova. Naravno, dolaze sve više i domaćih turista, ljudi koji vole ptice, ljudi koji žele da možda eto, u nekim zimskom periodu provedu jedan vikend u Kikindi, vidjet će nešto interesantno. Moramo povesti više računa o tome gde naše sove borave, ne samo tokom zimskog perioda, i u skladu s tim vrlo mi je drago da je gradska uprava ovde u Kikindi počela na velika vrata da pošumljava, što je vrlo značajno, posebno ovim seoskim lokalnim sredinama gde zaista pomanjkava stabala na kojima će te sove boraviti u vreme kad se gnezde. Mi smo im također pomogli tako što ćemo im putem jedne druge akcije donirati nekoliko stotina stabala hrastova i nadam se da će to sve doprineti da dugoročno sove opstanu i da ih bude više ovde u Kikindi. Kikinski trg u kom borave sove ušare jedini je zaštićeni gradski centar na svetu kao zimovalište ove vrste. E, dobro. Sezona praznika nam se približava, sa njom i vreme kada želimo da budemo još lepše nego što smo svakodnevno. Zato danas pričamo o tome kako da se našminkate, kao da ste sa naslovne strane. Ona to zna najbolje, stvarno, jer su njeni modeli krasili naslovne strane različitih časopisa. Naša gošća je Ana Jović, make-up artist, i neko ko može da nam donese i duh Hollywooda bez problema u ovim prazničnim danima. Mnogo ti hvala što si došla, još jedna dama, još jedna žena. Malo smo se svi izmestili sad zbog ovog prethodnog gostovanja i svih ovih priča koje smo imali priliku da čujemo. Hvala ti na profesionalnosti, zato što znam da ti je ovo jedini slobodni dan s obzirom da nezaustavljivo radiš, ali to je, pretpostavljam, kao i za glumca, tako i za čoveka koji ono kao uđe u posao, dobra stvar. Ti si nekako iz hobija, čini mi se, na uslovno rečeno, malo nekim igranjem, kao šta bih ja to mogla i kako bih mogla da izgledam, je ovo postala tvoja ozbiljna profesija. Tako je, hvala tebi, Ivon, prvo što si me pozvala da gostujem i da pričam o svojoj sada već profesiji. Da. Da, krenula sam kao hobi i nekako vremenom sam pronašla negde svoj put. Hvala ti na ovakvoj najavi. Da, pa mislim, sve je ovo tačno i ja malo, ono kao, znaš, komunicirala sam s prijateljicama tokom jučerašnjeg dana i oni su rekli, ona kida kako šminka. Ja, hvala. Vidim da negdje se istiraš na svemu onome što sam mogla da vidim na tom što prirodnijem luku, mislim, ono kao čisto lice, to je jako važno za početak, nega lica, da bismo mogli da ta šminka izgleda kako treba, kao što ti izgledaš, evo, ovog popodneva. I ti takođe. E, hvala. Htjela bih prvo, kada sam došla ovde, pitali su me da li ti treba šminka. Ja sam rekla, ja sam došla našminkana, ali evo, želim da odem kod vas u šminkernicu i da koleginicu vašu pitam da li mi treba. Prosto ona poznaje vaša svetla ovde u studiju najbolje. Bravo, bravo. I vidim da divno izgledate i da imate dobra svetla kao i dobre šminke. Da, pre svega, i drago mi je da na televiziji kod nas imamo onakvu šminkernicu i da ovako izgledamo, jel? E, to izgledate. Tu smo zahvalni negde i Jovani i Joksimić, ona je postavila tu standardizaciju šminkernice, a nikako, mislim, masovno na televiziji ima nikako ljudi da
zapravo se osveste na temu svetla i tako moći svetla. Tako je. I mnogo mi je drago što da, negde pomeramo granice. Uvijek smo bili ono ljubomorni na Italijanima, kako onako izgledaju svi dobri, a onda smo shvatili da je puno u igri svetla. A znate šta mi je rekla vaša šminkirka? Ne znam rekla šta je ti imaš divnu kožu, ne treba ti ništa, ne treba ti mnogo. Mogu malo zbog, ako hoćeš senkice da dodam, ali tebi ne treba ništa. Da se vratimo na pitanje. Da, da. Zapravo nega kože je broj jedan. Nakon toga mi možemo da imamo statement tipa jaku senku, ali da sve ostalo onda bude nekako minimalno ili jak karmin. Da, moramo tu treba da napraviti balans. Meru. Tako. Gde grešimo? Gde grešimo, molim te mi reci, sad kad ti pogledaš ono, pritom mlade žene koje se nekad i zatrpaju šminkom, pa ti ne možeš ni tu lepotu koja izvire u nekom energetskom smislu, ne možeš ni da vidiš. Ja ne bih rekla da grešimo, kod šminkanja je sve dozvoljeno i dobro, mi se igramo. Dobro. I postoje različiti ukusi. Okay. Ja bih ovdje govorila o mom stilu. Ajde. Ili o nečemu što je meni lepo. Dobro. Ali definitivno je greška da nosimo nešto u čemu se ne osjećamo dobro. Mm-hmm. Nego nosimo taj fazon ili taj način šminkanja zbog toga što je to nametnuto Instagramom, novinama i tako dalje. Trenutno smo u fazi gde dosta mladih devojaka, da tako kažem, nosi previše šminke, a i dalje se ne osjeća dobro sa tim. Tako da mislim da je to greška. Da je ima to različitih jedina stilova. Ja lično stilova, volim fashion, volim taj neki red carpet sa Kana, zapadnjački, ne Bollywood ili negde blisko istočni, aj tako da kažem. To je moj stil, ali opet postoje osobe i kolege koje rade potpuno drugi stil od mene, da tako kažem, koje isto izgleda fantastično. Koji, da, koji su savršeni u tome. I od žena napravi prelepotice. Da, čudo, da, to je ono pre i posle, da, kad imamo, da, a ti negdje insistiraš na toj prirodnosti, pa hajde da tako nju je negdje stavimo u prvi plan. Ono što hoću da te pitam, da, a ne mogu da zaobiđem, mislim, prosto to iskustvo uvijek u inostranstvu je mnogo značajno i u smislu neke vrste nadograđivanja i pretpostavljam da kada je make-up u pitanju da je to nezaustavljiv proces, tako mislim, ono kao industrija to negde nalaže, ali radeći sa filmskim, odnosno hollywoodskim divama, kako je to izgledalo? Sve si saznala. Da. Ja sam radila na projektu kada je Salma Hayek bila kod nas u Beogradu, mm-hmm, ali sam radila ne neposredno, odnosno direktno sa njom, nego sam radila u timu Daniel Parkera koji, aha, je radio stante i imala sam prilike da dve nedelje apliciram tetovaže. Aha. I bilo je beskrajno zabavno i žao mi je što se negde nisam u tom pravcu profilisala, ali prosto porodica, deca su negde me... Da, ti si me mama, da, to me je. Ja sve vreme tebe vidim kao devojčicu i onda mi je iznenadio taj podatak da si mama. Ovaj, i naravno i supruga. I sad, kako sad u toj celoj dinamici ovaj, zaista, a posla očigledno da ima puno, ovaj, takav stičem utisak da prosto si tražena na tržištu već duži, ono kao duži period. Ima. Pokušavam da napravim neki balans. Naravno, aha, nekada to bolje ide, nekada ovaj lošije. Ali recimo da se zna da ja nove godine ne radim, provodim sa porodicom, mm-hmm, jer još uvek verujem u Deda Mraza. Dobro. I verujem u tu čaroliju. Tako i zračiš. I ja još uvek verujem. Da. Tako da to ne želim da negde izgubim. Dosta sam, mm-hmm, klijenata izgubila zbog toga. Mm-hmm. Ne bih rekla izgubila, ali prosto stalnim klijentima nije prijatno kad vi kažete ne radim. Ja ne radim novu godinu, ali, da. Moj posao je da radim. Da, da, da. Tako da, ali u principu pokušavam da balansiram. Postoji jedno mestašce, mislim mestašce, to nije mestašce, to sad gde si ti sa tvojim, sad već postoji tim, je li to moralo sada tako ili i dalje zapravo privatno kada radiš i kada ja, na primjer, sad želim da odem kod tebe da se našminkam, gde ja to mogu da učinim? Kod mene u studiju. Dobro. Pokušavam da nađem novi prostor i, dobro, da se proširimo, da negde, aha, ima više prostora za sve. Što se tiče tima, da, nove devojke dolaze, hoće da nauče nešto, budu sa mnom par godina i onda se negde otisnu, jel, da, samostalno u svoj posao. Šta ti je najveći izazov? Šta najviše, gde se ti najbolje osjećaš? Šta najviše voliš da radiš? Najviše volim da radim privatna šminkanja, posebno red carpet. Dobro. Koji kod nas se, kako bih rekla, sve ozbiljnije nekako doživljava, shvata i produci, ono kako ćemo izgledati, da. I volim da radim modu. Mhm. Jako volim da radim modu i naslovne strane i čak i revije, mada
nismo veliko tržište, nema previše, kako bih rekla, takvih izazova i dešavanja. Volim da radim i spotove, evo juče sam baš radila jedan jako zanimljiv spot. Ja ne znam da li smem da kažem, ali mogu da kažem da sam radila Saru Jo, moju klijentkinju stalno. I bit će jedan od možda meni najdražih spotova koje sam radila do sada, jer će izgledati fenomenalno. E, ali ono je baš to, mogu da vas zamislim u tom nekom zajedničkom senzibilitetu tog divnog, čistog lica i nekako odgovorna prema tome, zajedno i sa Dunjom, naravno, ove njih dve, ali nekako nosi tu jednu lepu mladalačku energiju i pretpostavljam da ti negde ste se našle. Bitno je i da se nađeš. Sara je meni veliki izazov. Veliki, jer ona, moram da pomeram i svoje granice zbog nje i novi način šminkanja koji meni nije bio do skoro, kako bih rekla, blizak i svaki put se negde onako borimo da pomeramo te granice, tako da... Da. Rekla si često da možeš bukvalno ono kao sad tako sa tom svojom svetlom puti da bez problema, bez maskare, bez čega, samo crveni karmin i da izađeš na ulicu. To volim najviše od svega. Kada želim da izgledam drugačije, a nemam vremena, bez maskara i bez ičega samo stavim crveni karmin. I znam još jednu osobu koja to stoji najlepše na svetu, to je moja prijateljica Ida Prester. Da, ona mi je sad dok ti pričaš meni, ona asocijacija. Ona je jedne godine na Elu imala takav make-up i ljudi su bili oduševljeni. Tako da, savršeno stoji. Ali to je ono što sam i malo pre rekla, statement. Dakle, ako imamo stav da to nama stoji ili hoćemo da imamo jaku senku, to je onda smoky, ostalo treba bude jako blago, ili ovako kao što sam ja danas došla, ja imam svega pomalo. Tako da u principu treba da se nađe neki balans u čemu se mi osjećamo dobro. I na primjer, crveni karmin se ne nosi na usnama. Crveni karmin se nosi u glavi. Ako mi želimo da ga nosimo, ne postoji taj oblik usana ili boja crvena koja ne stoji toj osobi, ako želi da ga nosi. Šta bi neki savjet, hajde mali, toliko nam je vremena ostalo, kao znam da pozivaš ljude prosto na igru i da mogu sve sa šminkom, ali kao ta nova godina nam daje malo kao širi taj spektar mogućnosti kako želimo da izgledamo, ako bude bila takva ova, zbog COVID-a i svega naravno što se dešava. Ukoliko smo neko ko se ne šminka svakodnevno, trebala bi ta nova godina da nam se desi barem jednomesečno. Jel da? Tako da... Da sebi to priuštimo. Da priuštimo. Nešto drugačije. Ranijih godina šljokice nisu bile nosive tokom cele godine, sada jeste, tako da mislim da za novu godinu samo treba da još malo pojačamo sve ono što nam se sviđa. E, mnogo mi je drago, sad sam te upoznala. Vidjet ćemo se sigurno. Hvala. Ovo je bilo kratko i slatko i nekako, ono, kada nam bude potreba neki savjet, a tiče se make-upa, jer make-up ima zaista sada svoje različite pravce, sigurno ćemo te ponovo pozvati u gost. Vrlo rado, hvala ti. Bilo je zadovoljstvo, zaista. I evo sad, mogu i tebe da upoznam, znam da će ti se ovo dopasti, prosto smo uveli ovu jednu lepu rubriku za kraj, a to je onaj trenutak darivanja, i to ne samo oko nove godine, već svakodnevno, i naša Danica prosto, ono, uzme kameru i onda snimi neku situaciju i da je neko nečeg željan ili određenu situaciju, i onda mi to priuštimo, odnosno Danica kao dobra vila priušti tom nekom. Najveći izazov uglavnom su nam klinci, što je potpuno logično. I evo sad u narednoj priči poznajem jednog Zorana, koji nije klinac, koji je onako srednovečni gospodin, ali zapravo on mnogo voli da ide pročita novine i voli da ide u pozorište i voli da ide u bioskop, ali težak život i siromaštvo mu to ne dozvoljavaju da uživa u tome što voli, a naša Danica je to uspela da promeni, pa makar i na jedan dan. Hvala ti još jednom što si bila tu. Napolju je ledeno? Nije strašno. Nema snega, nema zime, fantastično. Zbog čega birate da napolju čitate novine? Zato što volim da budem sam i da mi niko ne smete. Imate mnogo stvari ovde sa sobom? Ništa, naročito malo novina koje pročitam, pa onda neke reklame da vidim gde što ima jeftinije u prodavnici nekako. Koliko vodite računa šta je gde jeftinije? Zato što treba štediti novac. A novca nema, teško doći do para. A u ovoj državi Srbiji nema posla, nema para, nema novca. Novca ima za one gore, a mi dole.
Jel vi imate posao? Trenutno ne. Imam previše godina, neće niko ove ljude, a i nemam baš nekog znanja da bi radio nešto drugo, a ono što imam što sam radio ne mogu. Šta ste radili ranije? Vozio kamijene. Ali imam problema neko sa kolenom, pa ne mogu da vozim kamijene. Moram čekati neku operaciju. A pošto je veliki red, covid i tako to, ne vjerujem da će stići za 5-6 godina. Kako se zovete? Zoran. Zorane, kako provodite slobodno vreme? Odlazim ponekad do galerija, do tako tržnih centara, gledam šta ima. Zanimaju me knjige, pozorišne predstave i tako moda i sve ostalo. Moda i pozorišne predstave? Pa da, ali ne mogu doći u pozorište, ali skupo je to previše za mene, tako žao mi je. Skupo je pozorište za vas? No da, pa ko će da da 500 dinara, pa to je strašno. Kad bi oni smanjili na 100-200, jeste da su i oni u problemu, ali ovaj narod je siromašan, tako da. Ceo narod i država je siromašan, sve se reći, tako je kako je. Hvala vam, Zorane, što ste malo popričali sa mnom. Da li ćete me sačekati ovdje u sljedećih 15 minuta? Hoću, što da neću. Ja sam uvijek ljubazan i vidim. Novogodišnji poklon od mene, izvolite. Jo, hvala, najlepše. Da ste ljubazni. Pogledajte šta ima unutra. Ču, wow, bela kafa, Raša Blagović, genijalno, baš ste fantastično. Rekli ste da volite modu? Naravno, uvek. Plavo boja je moderna ove sezone, taman da imate za pozorište novu kapu. Taman uz jaknu, eto, sa plavom bojem. Idealno. Sve se slažem, jel, nemuče, hvala, kako ja vama ne zahvalim. Samo jedan osmeh. Pa toga bar uvek ima, to bar nije problem nikakav. Osmeha nikad dosta. Tačno tako, uvijek ga treba. I lepog raspoloženja. Tačno tako. Uvijek treba biti fin i kulturan jer ste uši. Zorane, lepo se provedite u pozorištu. Hvala vam najljepše. Doviđenja. Doviđenja, prijatno. Prijatno. Da, zaista, Danici polazi za rukom da pronađe prave ljude ovoga grada. Gledali ste Mi danas, vidimo se sutra u istom terminu. Do tada ostanite uz televiziju Karije 1 jer smo spremili puno zanimljivog sadržaja zaista i tokom večeri. Budite zdravi, dobri i vidimo se sutra. Doviđenja.